Ja sam stvarno sve svoje likove nekako zavolala, imam osjećaj da su mi to drugarice jako bliske koje stvarno jako volim i nekako imam prosto njihov kod. Pam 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 pam. I to mi je nešto bilo. Tako da sam stvarno nenormalno volila muziku kao mala, sigurno to što tata ima Kugvarse kao i taj bend. Negde mi je mnogo važno bilo to što sam se uvek osjećala uvaženom od strane svojih roditelja. Odnosno da moje mišljenje nešto znači i da nemam kredibilitet samo zato što sam dete. Biram da budem fina i lepo vaspitana i ljubazna, ali u situaciji kada se desi da neko to osoba preko puta to ne zaslužuje ili da stvarno nisam dobra i da mi nije do toga, umem da se postavim drugačije. To je bila stvar principa. Apsolutno. I za mene nije postao drugi odgovor. U tom trenutku moje celo biće je bukvalno odreagovalo tako. Toliko je divno kad se žene udružene na jedan predivan način i budu tu jedno za drugu. To je dirljivo, tanano, snažno, kao ono oluja, najsnažnija na ovom svetu. Zdravo svima, ja sam Iva, a vi pratite još jednu epizodu podcasta Tampon Zona. Pozivam vas da se subscribe-ate na kanal i da nam zapratite na našim društvenim mrežama. Pre nego što najavim današnju gošću, želim da se zahvalim našim partnerima i u ovoj epizodi sa nama je Voden kompanija. Ova flašica koju vidite na stolu je Voden, imaju mnogo drugih u različitim bojama i dimenzijama u ponudi, tako da ostavljamo link do njihovog sajta da pogledate šta se sve tamo nalazi. Moja današnja gošća je glumica, muzičarka, ali pre svega jedna hrabra i solidarna žena koja je nedavno svima očitala jednu važnu lekciju, a to je zašto je važno reći ne i zašto je to nekad jedini odgovor koji treba da imamo. Sa mnom danas u studiju je glumica Anđela Jovanović. Anđela, dobrodošla. Drago mi je što si tu. Drago mi je da smo se konačno dogovorile. Kako si ovih dana? Vidim da si svuda, igraš Brenu, svašta nešto, ne mogu da te pohvatam. Gde si sve? Jesi umorna? Kako si? Pa nisam umorna. Tu sam, svuda sam. Radim dosta, snimam i seriju, i igram i predstave, ali lepo je. Da. Lepo je. Uživaš u proleću malo sad? Uživam u proleću, mada mi nekako, uvek kad je tako velika temperaturalna razlika, ja se potpuno osjećam šlogirano i nekako treba mi malo vremena još da se naviknem i da se priviknem na novonastalo leto. Pa dobro, da, znaš, ono i ja uvek kao uživam, ali me malo i grize savest što uživam, jer nije baš normalno da je u aprilu 30 stepeni i da uživam u tome. Da, jest. Ali lepo je, lepo što možemo da budemo napolju i što možemo da idemo peške, malo manje vremena u saobraću je uvek nekako lekovito. Smišljala sam dugo kako da počnemo razgovor i znaš da uglavnom intervjue idu od nekih početaka, glumačkih i tako dalje. Međutim, ti imaš i neke preglumačke početke. Prapočetke. Da, i to mi je zanimljivo jer sam čitala neki tvoj intervju gde si pričala zapravo o značaju dečijeg pozorišta i tome koliko je to samo okruženje, roditelji su ti glumci, vodali su te sigurno od najranijih dana po setovima, po pozorištima i tako dalje. Nekako si, verujem, od samog početka bila uvučena u taj svet i okružena njime. Zanimalo me sad kad razmišljaš o tome i o tom delu detinjstva, kako ti sve to izgleda, koje su neke glavne slike koje su ti ostale u glavi? Pa svačega se sećam i svašta pamtim. Mislim da to vezano za dečije pozorište, stvarno verujem da je strašno važno da roditelji vode deca u pozorište jer se tu negde zaljubiš u pozorište i stvarno je tu neka magija se desi, tako se i meni desilo. Doduše, ja baš više pamtim onako predstave mojih roditelja koje nisu baš bile za dečije, ali uopšte, mislim, bila sam, toliko sam vremena provodila u pozorištu, a dete sve što želi jeste da se igra, a pozorište je igra i to su neki ultra harizmatični i šarmantni ljudi koji su
tamo i svi su nekako i raspoloženi i tu postoji neka međusobna igra i svi su jako bliski, tako da nekako tu sam se definitivno zaljubila u pozorište i u taj svet. A puno sam gledala i dečjih predstava, obožavala sam, idem u pozorište Boško Buha. Sjećam se svačega, mislim, ne znam šta je. Imaš neku predstavu koja ti posebno to ostalo? Koja ja posebno sad sa čerkom ostala... baš idem često i vidim da njoj to bukvalno otkrivanje novih svetova i vidim koliko se sama ona pušta da bude kreativna i da mašta nakon odlaska na neku predstavu. Da. I obožava, znaš, bila sam u fazonu mala, ima 4 godine, sada ja da vodim da sedi negde sat vremena. Međutim, ona sad se zna, ono, svaki, nama je Pinokio blizu, ovo lutkarsko pozorište i svaki vikend idemo. I omiljena igra sad i u kući, joj je ona oporađa sve plišane igračke, napravi scenu i glumi. I vidim koliko upoznaje tu, daje sebi zapravo za pravo da mašta o nekim novim svetima i o nekim novim scenarijima, da upoznaje neke nove uloge i to mi je prelepo, stvarno. Predivno je i stvarno mislim da je to nešto što definitivno nekako od ranih dana krene da zagolicava maštu i da deca nekako osete da mogu da kreiraju i da se te neke stvari i bajke koje su do sad bile možda u njihovoj glavi iz kako su im čitali roditelji, da se nekako dešavaju tu pred njima i drugačije nego kada gledaš crtani film. Mislim, to je prosto dvodimenzionalno nekako na ekranu, ovo ti se tu dešava i stvarno je posebno. Mislim, ja se sećam najviše predstave u Plamenu strasti u Zvezdara teatru, koja nije dečija predstava, ali sam puno vremena provala jer su Branka i Dragan zajedno igrali u toj predstavi, tako da sam baš puno puta bila iza scene i tu je svašta nešto sam, da kažem, pokupila. Raznih nekih strahova sam naukla vezano za recimo onaj pozdrav glumački, to mi, užasno sam se plašila kad urade kao taj pozdrav, to mi je bilo nešto strašno i ti kao neki delovi pozorišta koji su u mraku, tamo kako si za scene pa ti kutovi, a ima svašta nešto scenografije i to sve. Međutim, onda kako sam rasla i kako sam se više vremena provodila, jako sam volila da istražujem po pozorištu sve te kutove, tako da mi to neko poslao drago, volila sam jako da se krijem po tim nekim raznim delovima iza scene. Obožavala sam, gledam tu predstavu što igraju i Branka i Dragan, ali igra i Vesna Trivalić, koju sam kao mala i sad je obožavam, tako sam se nekako divila onako njima na sceni i imala sam utisak da su svi ti glumci zapravo neki naši rođaci, tako sam to doživljavala. To se baš sećam kao neko osjećanje da nisam umela da je percipiram da su to kao neke kolege, da je to posao, jer kao oni posao zamišljaš, da, nego kao moji roditelji se s nekim tamo ljudima igraju, svi su jako bliski, stalno se smeju i nekako sam ih sve doživljavala onako bukvalno kao neke dalje rođake i porodicu i puno sam vremena provodila i u pozorištu i iza scene i sa ljudima sa garderoberkama i sa šminkerkama i sa tehnikom. Tako da je jedno onako lepo iskustvo i ja i dan danas obožavam dečije pozorište i volim da pogledam i dečiju predstavu, jer nekako stvarno, mislim, gledam i crtače stalno, da se razumemo, nisam nije mi to nekako nikada dosadilo, što postoji. Da, i meni to nije ni starosno određeno. Mislim, nije. Sve te priče nekako. I nije, i nekako uvek imaš prvo neku lepu poruku, postoji neka ta naiva i nešto stvarno čisto i lepo u toj priči i stvarno me crtači dan danas i rasplaču i onako i promene nekako neki jeste, pogled na sve. Jeste, danas ima baš sjajnih crtača, znaš, crtač. Ono, to je toliko sve mislim, napredovalo scene. Gledam, da, dušu Soli, sam gledala, ne znam, mislim 10 puta. Soli je odličan, meni je Sing sam skoro gledala, da, jeste, prvi drugi dobar, deo dobar. I baš mi je bio zanimljiv. E, si Inside Out gledala? Jesam, da, sad će drugi out. Deo jedno čekam, da. Ali vidiš koliko su napredovali ti scenari, koliko idu dublje i koliko sad volila bih da sam i u tim nekim mlađim godinama gledala te crtače, ali mi danas baš prija da pogledam. Jako lepo, baš lepo.
Da li se sećaš posebno, eto, spomenula si Vesnu Trivalić. Je li bilo tu još neki glumica, eto, koje su ti ostale, osim mame, verujem da ti je... Da. Mislim, mogu zamislim sad kako ti je bilo i mamu da gledaš na sceni. Da, ono. Pa divno nekako, divila sam se pogotovo što u toj predstavi moja mama igrala psihološkinju, imala neke naočare, sedi se crvenu bluzu i bila je jako ovaj, ozbiljni, nekako zove tako, ovaj, pošto je kod kuće bila naravno dosta drugačija i roditelji su se zaista nekako igrali. Ovaj, sa mnom i bili blesavi, bili ovaj, deca u tom odnosu, ovaj, našem nekako su se, pogotovo što sam ja jedinica ovaj, odrasla sad, tad sam bila deta jedinica, ne znam kako, što sam tela, što je pisao da kaže. Mala jedinica, sad sam velika jedinica. Mala jedinica, sad velika jedinica, ovaj, ali nekako obično su bili to nas troje i kao, imala sam i braću i sestre, naravno o tetke, ali većinu vremena smo eto nas troje bili ovaj, sami, tako su mi oni bili drugari, često su se tako igrali sa mnom kao deca, njima to nije bilo mnogo teško da uđu ovaj, u tu ulogu i onda kad god bih vidjela negde ozbiljne, to bi mi bilo nešto kao malo iza mamu, kad sam gledala, to sam imala 12 godina, sve to mesto kad sam gledala, ili 14, ne sećam se, nisam mogla da pogledam. Ona par dana sam sve kada je mama pogleda, uopšte sam imala neki odnos prema njoj, kao da me prevarila nešto strašno i da uopšte nisam znala da on ima te neke dimenzije da može ovoj da bude u sebi, tako da kao me tu nešto mnogo razočarala. Tako da da, baš sam se divila i u tim dečijim predstavama igrala i Modesty Blaze, koja je meni postao omiljeni lik iz stripa i mislim i u Čikaškim perverzijama, to sam gledala kao malo starije, ali tako prosto imala i Buba uhu u slovenskom dramskom i tu sam je gledala, tako da sam uživala sam da gledam Olgu Odanović u Boško Buhi i to mi je bilo eto jedna, mislim da to Snežna kraljica da se zvala predstava i ona je igrala ovaj, zlu kraljicu i tu sam se, jako sam je se i plašila i nekako i bila zadivljena njom. I tako, nje se baš sećam iz Boška Buhi, sam puno onako predstava gledala sa Meni je sjajno što ona i evo i danas ima neke sjajne uloge da. I čini mi se da, mislim, dugo je ona tu i stvarno važi za jednu od najtalentovanijih naših glumica, ali mi je divno što vidiš da ona pronalazi sad neke svoje nove načine glume, neke nove uloge i to mi je baš onako osvežavajuće i lepo. Jeste, stvarno, i mislim da je to ono najveći neki kvalitet kad glumac zadrži to dete ovaj, u sebi. Ne mislim u smislu dete na nivou neke infantilnosti, nego na nivou toga da stalno nešto istražuje i da se stalno igra. Moji roditelji su stvarno ostali takvi i dan danas sve nešto istražuju, preispituju se, traže nove poglede, radoznalo pristupaju stvarima, nisu nekako... Nikad nisu smatrali da su došli do neke tačke, da su sve saznali i da su oni sad veliki ovaj, znalci glumci, koji samo umetnici sad treba da šta god. Znaju. Nekako mislim da je to stvarno i životni kvalitet koji treba negde zadržati jer stvarno nikad ne stigneš na tu destinaciju da budeš niti veliki umetnik, niti sveznajući čovek, nego stvarno moraš stalno da nekako radiš na sebi i da se preispituješ i ne postoji ta tačka gde si stigu, da si sad kao, sad sam genijalan glumac i od sad pa nadalje ja ne moram ništa da radim. Po tom pitanju to se nije desilo. Tako da, sve vreme učiš i treba da budeš otvoren za te stvari i mislim da i u roditeljstvu to je jako važno, to baš mi se sviđa to što si rekla da ste se svo troje sve vreme igrali, jer mislim da su te pozicije baš važne, da smo nekako na ravnim nekim razinama bez, da. Mislim da, treba postoji autoritet naravno, ali da postoji i ta igra. Mislim da je to baš onako, razmišljala sam sad i kako kroz kao kad sam išla i na psihoterapiju ovaj, tokom celog tog procesa koji je trajao dosta dugo, 6 godina, ovaj, psihoanaliza valjda i traje, mislim između 3 i 7 otprilike. Ja sam išla, ja sam 6 godina, za 6 godina sam završila svoju psihoanalizu i sad naravno puno se priča o roditeljima, odrastanje i stvarno se vraćaš i stvarno je baš interesantan jedan proces kroz koji sam mnogo naučila o sebi i imalo je puno onako uspona i padova, ali da se vratim sad na ovaj, tvoje pitanje. Jeste što kao prolazila sam stvarno kroz te duboke i prva neka sećanja detinjstva i zapravo negde mi je mnogo važno bilo to što sam se uvek osjećala uvaženom od strane svojih roditelja. Odnosno da moje mišljenje nešto znači i da nemam kredibilitet samo zato što sam dete ili da je moje, da kao ćuti ti mala, nemaš ti pojma, nego nekako sam prosto slušali su me i ovaj, i nekako su cenili moje mišljenje, pa čak i da je
potpuno pogrešno, onda bi mi objasnili na neki normalan način, ali nekako su i kroz tu igru i uopšte to što se nisu postavljali kao da su oni samo imaju moć i ja sam neko nemoćno stvorenje. Mislim da to dosta u meni probudilo slobodu da zapravo budem to što jesam i kao privilegiju da mogu da kažem nešto i da verujem sebi nekako. Imala sam to, mislim da sam jako rano razvila ipak to poverenje u samu sebi i u tome da možda okej, nisam nekad u pravu, ali da nisam nebitna i da moj glas se nekako nikad neće čuti, nego da nekako možda se i čuje. Tako da mislim da to je jedna od baš važnijih stvari. Nisam roditelj još, ali nešto što bih ja voljela kao nadam se buduća majka da prosto nekako dam svom detetu tu slobodu i uopšte osjeći samopouzdanje i važnosti da će njegovo mišljenje biti, njeno mišljenje biti važno. To je divno, jer baš često eto i gošće koje su dolazile kad smo pričale, negde smo pričale o, da često roditelji, eto negde te generacije naših roditelja, da nisu umeli to da prepoznaju, da je negde taj obrazac prisutan bio, da jednostavno dete, dete, roditelje, roditelje, da se tek sad, eto, kao što sama rekla, više se priča, imamo i dostupne informacije, ima puno dobrih knjiga, sa druge strane ima i neke literature koje apsolutno, mislim, ima sad inflacija svega i svačega i tu treba isfiltrirati stvarno šta koristiti. I mislim da je izazovan trenutak jer nikad više literature o roditeljstvu i tome kako se to radi, kako treba, šta ne treba, ali da ta neka jednostavna pravila treba jednostavno da budu podvučena, a ovo je nešto što stvarno je, i ja smatram jedno od ono najbazičnijih stvari, da bi neko nekad u budućnosti posle imao samopouzdanje da kaže šta misli, a ne da ima nekog unutrašnjeg kritičara, što se često iskonstruiše. Naravno da imam unutrašnjeg kritičara i naravno da sam se strašno bojala svačega u životu i ja sam mnogo nekako gradila svoje samopouzdanje jer sam se strašno plašila da ne budem percipirana na ovaj ili na onaj način, baš zbog toga ko su mi roditelji i kao prosto taj narativ da sam ja kao arogantna neka ćerka poznatih ljudi je za mene bilo, ja sam želela da budem sve samo ne to. I onda sam naravno izgradila neki potpuno drugi lik te mnogo dobre i fine i užasno vaspitanog tepiha, da kažem, jednog koga svi mogu da brišu noge i nekako sam plivala kao taj tepih. Naravno dok nisam i krenula na tu psihoterapiju za koju stvarno onako mogu da kažem da je najbolja stvar u životu, pored svih nekih koraka na koje sam se odlučila, stvarno mi je to za mene bilo onako krucijalno važno da ja samo donesem tu odluku da krenem na psihoterapiju i da kao prosto shvatim šta je to sve iznutra što je dovelo do toga da ja spolja moram da budem percipirana kao, na primjer, dobra devojčica. Mislim da većina žena, mislim, ima taj problem sa svakom ženom i svojom drugaricom ili koleginicom s kojom sam pričala. Većina nas želi da bude percipirana kao jako dobre, vaspitane i to je sve u redu. I tako zvani taj people pleaser sindrom koji je toliko rasprostranjen i koji svako od nas mislim da su. Ali kako ti kažem, to je ono kada dovoljno da ti neko ono kaže devojčica mora da bude pristojna i mislim dovoljno su par nekih stvari tako da čuš kroz odrastanje poruke da ti shvatiš da ti kao nemaš ni dozvolu da budeš nešto drugo. Ja obožavam što sam ja stvarno lepo vaspitana i što sam fina, ali sad ja to biram. Ja biram da budem fina i ljubazna i da širim pozitivu, zato što smatram da je mnogo lakše biti nadrkan i mračan i ono da ako se ja sad osjećam bez veze da idem i sad proširim svima svoje, mnogo je teže obuzdati neka svoje osjećanje i ne prebacivati to na druge ljudi. Ja ne volim taj transfer negativne energije da kao sad zato što se meni unutra nešto dešava sad svi moraju da pate zbog toga, to mi je onako dosta sebično kao što jeste, tako da biram da budem fina i lepo vaspitana i ljubazna, ali u situaciji kada se desi da neko to osoba preko puta to ne zaslužuje ili da stvarno nisam dobra i da mi nije do toga, umem da se postavim drugačije. Tako da to isto nešto što se kao moraš da radiš na tome da bi našao taj neki balans, jer ne mislim ni da je zdravo da si konstantno nervozan, negativan, da svima seješ svoj mrak. Mislim, ako možeš da izabereš svetlo, izaberi ga. Da, i super mi je to što si sad pomenula, to da si ljubazna i da brineš o drugima do kojih ti je stalo, jer mislim da je i to važno, da često se sad
eto, kao i o roditeljstvu i o psihoterapiji, tim obrascima se nekako više priča, imamo različite Instagram stranice koje se bave time, mnogo je to dostupnije, neki rečnik je postao maltene deo pop kulture i mainstreama, da svi znamo šta je anksiozno, šta je napad panike, što mislim da je sjajno. A sa druge strane, to sam pričala i s nekim drugim sagovornicima, se razvija ta kultura individualizma, baš to da se usredsredimo samo na sebe bez neke brige za ljude oko nas, što je isto još jedna vrsta ekstrema. Meni je to najveći toxic trait popularne psihologije. Da. Taj self-care koji je kao, odnosno briga o sebi, odnosno to da moram da gledam samo svoje potrebe, da ja kao funkcionišem samo prema svojim potrebama, mislim da je to nešto najtoksičnije što neko može da uradi, zapravo da se onda postavljaš prema celom svetu kao da si samo ti važan, što onda dovodi do nedostatka empatije, što onda šta ne postoji drugi čovek, pa mislim ne, nije vrhunac, mislim, humanizma i ljudskosti jeste baš da uviđaš drugog čoveka i da ga vidiš i da gajiš i da neguješ tu empatiju. Pritom je to nenormalno zdravo, mislim, ja se nikad ne osjećam bolje nego kada sam tu za neku drugu osobu ili kada nekom pomognem, mislim da se svi tako i osjećamo, da nam je uvek najlepše kad smo nekako tu za druge ljude. Ne mislim to da se prostireš kao tepih i da dopustiš da te ljudi gaze. Uopšte ne mislim u tome, nego da stvarno prema ljudima koji zaslužuju uopšte, mislim, i narodu. I do kojih je i tebi stalo. Mislim, ali i prema, kako da kažem, nekako svim ljudima na ovom svetu, mislim, mi svi prolazimo kroz isto i bukvalno svi želimo da budemo voljeni, ne želimo da patimo, bojimo se smrti, život je težak, svako ima neku svoju priču i svako ima neku svoju teskobu koja ga muči, nije uvek sve onako kako izgleda i nekako mislim da je mnogo važno da budemo ljubazni zato što stvarno ne znaš šta nekog muči, da li je neko na korak da se oseti jako loš ili da li možeš bukvalno ti da budeš taj koji će ga figurativno gurnuti preko ivice. Ali u trenucima kad sam se ja recimo jako loše osjećala i imala neke svoje probleme kroz koje sam prolazila, nikada to recimo nisam pokazivala. Što opet ne mislim da je dobro, ali kao eto, to je bio moj način da se nosim sa tim. Mnogo stvari me gurnula preko ivice, moram da ti kažem. Mnogo stvari, znaš, mislim, ali svima se to dešava i svi prolazimo i nesvesno, kroz to. Da, znaš, kao prosto nekako stvarno mislim da mora da postoji to da uvidiš drugog čoveka, da shvatiš i koja je energija u prostoriji i da nekako stvarno saslušaš neko kad ti nešto priča. Ja često dolazim u situaciju da krenemo s jedni drugima da upadamo nekako u reči, šlag na šlag, šlag na šlag. Svako vodimo nove priča, neke. Ja. Svako govori neke monologe, shvatiš da ne postoji nikakvog suštinskog razumevanja, niti potrebe da ti stvarno čuješ šta neko drugi i kako se neko drugi osjeća i da to nekako primiš k znanju, da to procesuiraš kroz sebe, nego samo daješ ili neki savjet ili neki, znaš, nekad ljudima potrebno samo da ih saslušaš. I već im time olakšao teret. Jeste, i slažem se s tobom i strašno mi je što smo samo iz jedne situacije i ere potpunog zanemarivanja sebe, sad imaš ovaj drugi ekstrem gde si ti samo centar svega, kao da se negde izgubila u prevodu ta suština. Da. A mislim da je suština i to neko, znaš, zajedništvo i briga o zajednici, bilo kakvoj vrsti zajednice, da li brinemo o našim članovima porodice, o, ne znam, zgradi u kojoj živimo, pa nas zanima šta će tu na tom savetu da se desi ili neka mala akcija se desi da svima bude bolje, do, ne znam, nekih širih razmera, ali samo da nekako više istreniramo i da se založimo za to. To je kao kad vidiš da ljudi bacaju đubre iz kola ili bacaju đubre po ulici ili u parkovima, kao da oni ne žive na ovoj planeti Zemlji. Ja se uvijek pitam da li ne shvataju da to bukvalno kao da baciš u svom dvorištu ili u svom stanu, da li bi bacio đubre neko kao ti. Mislim, zagađuješ nešto ili praviš neki nered u svojoj kući. Nije to neka druga, neće se ti preseliti na Mars pa ćeš tamo živeti trash free, ono, bez đubreta, nego ćeš živeti u tom, ti ga praviš, ti ćeš tu živeti i ostavit ćeš. I uopšte ta svest, mislim da to je jedan veliki isto problem što ne postoji svest da kao mi ovaj svet treba da ostavimo za neke druge generacije i za neke mlade ljude koje dolaze. Imamo osjećaj da svi mislimo da smo tu sada i dok smo sada smo i ovde i kao sutra ne postoji, kao šta me briga kad ja... Kao vlast, kao umrem. Koja doći. Pa ne, ali sve, mislim, većina stvari tako funkcioniše, svuda sve nekako je kao
kao sutra ne postoji i samo eto, ono, da zbrinem sebe i svoj nekako, da imam svoje neke benefite, da sam se ja nekako tu pronašao, a ovo kao sutra ništa ne postoji, a zapravo treba svima da nam bude cilj da ostavimo ovaj svet boljim mestom za generacije koje dolaze i da mi sada menjamo neke stvari, nek budemo jedan ono šraf minimalan, razumeš, koji će sutra doneti neku promenu na bolje, ti si već dovoljno uradio. S druge strane, znaš, malo razumem da sistem malo nekad obeshrabruje da i možda ne daje dovoljno mogućnosti da sad na nekom zajedničkom planu razmišljaš, nego je nekim ljudima jednostavno možda lakše da se samo zatvore i da budu fokusirani sami na sebe, ali nije opravdanje. Da, pa dobro, mi smo svi skloni izolaciji. Mislim, ja prvo uvek kada mi je bilo nešto previše teško ili kada jednostavno, i to je, mislim, okej, okej da ti je potrebno neko vreme da se izoluješ i da kao procesuiraš nešto ili se osjećaš da si previše ranjiv i da bi sad sve moglo da te ono povredi. To je neki taj osjećaj kao da nemaš kožu, ja to osjećam nekako na taj način, kao da ne postoji nikakva opna, nikakva, sve probija i prosto, pogotovo ako si empatičan, ako si senzibilan, stvari te mnogo jače nekako udare. I okej da se izoluješ dok nekako ne zaceliš i dok se nekako ne dovedeš u situaciju, u poziciju da možeš uopšte da funkcionišeš u stvarnom svetu, ali ne možeš tako funkcionisati zauvek. Mislim, mora malo da se, kako da kažem, izađe i da se neke stvari, mora se desi život, jer svrha života je život sam. Mislim, ne možemo ga živeti u nekom bablu i onom, kako su se ono puckanje. Ono što kad te motaju, ono zlomljive stvari. To nešto, ono nekad zamišljam da me kao motaju u to da je sve bezbedno, ali to stvarno nije, mislim, mora život da boli. Mislim, moraju stvari da te bole. Dotaknu, da. I zapravo mislim da je, baš ako si empatičan i senzibilan, da što više prolaziš nekako kroz tu bol, stvarno si jači i stvarno nekako drugo možeš mnogo više da pomogneš ljudima jer si prošao kroz nešto što te jako bolelo. I to je meni je neka nova vrsta snage. Ja to sad percipiram apsolutno kao snagu. Apsolutno. I da priznaš da ti nešto, da nešto s tobom nije u redu i da kažeš kada ti druga osoba to kaže, kažeš ok, ja sam to isto prošla i evo živa sam, danas funkcionišem tako i tako i tako dalje. Drugo, stvarno imaš to razumevanje i prethodno iskustvo boli. Mislim, ja obično mislim da su stvarno ljudi koji su neljubazni i bahati i koji nikad nestanu i ne zamisle se, njih ništa nije bolelo. Znaš, možda su imali neke grozne situacije, ali nisu to nekako, nisu dozvolili, nekako su anestezirani, nisu dozvolili da ih to promeni, da te to nekako, jer bol te menja. Neprijatne situacije jesu neki koraci koji nas guraju napred na neki način, na neki samorast, na to veće razumevanje, na veću empatiju, na solidarnost prema drugom čoveku, da više razumeš drugog čoveka koji izgubi nekog ili mu se desi neki problem u životu. A nekako kada si tako anesteziran, onda ti to sve ništa ne predstavlja, to sve neko ono, prolazi kao pored tebe i ti ideš kao i guraš napred i cepaš napred i to je to što me ovaj kapitalizam koji me užasno plaši, u smislu kao vrediš koliko zarađuješ i samo je to važno, to je tvoja vrednost, koliko si uspešan i to, pa ne, nije to tvoja vrednost. Nije, ne znam ko nas je to slagao, to je izmišljeno nešto. Tvoja vrednost je u tome koliko si ti dobar čovek i kako ćeš ti postupati i šta ćeš, koja je tvoja neka moralna vertikala, da tako kažem, u smislu, ne mislim u smislu moralisanja, nego u smislu te neke svesti u ljudskom rodu i uopšte da nisi prvo sam na ovom svetu i da ne možeš da gaziš preko mrtvih da bi došao do nečega i da nije uspeh sve u životu i da treba da budeš tu za ljude i da im daš ljubav i podršku i da ostaviš stvarno ovaj svet boljim mestom koliko god da je najmanji doprinos na svetu. Dovoljno je da vaspitaš svoje dete kako treba. To je već, promenio si jednog čoveka, promenio si ceo svet. Da. Mislim. I mislim da je neki termin koji čini mi se da ne definišemo dovoljno često i ne govorimo o njemu, sama ta dobrota, znaš, kao šta znači, šta ona podrazumeva, ajde na to da se negde vratimo, šta zapravo znači biti dobra osoba, a to... Znaš šta, ja stalno razmišljam o tome koliko je to preispitivanje važno. Ja mislim da u tome, po mom mišljenju, leži nekako, barem za mene, ključ
da kažem, dobrote. Zato što svi smo mi i dobri i loši. Imamo i mnogo mana. Ja prva imam mnogo mana s kojim se borim. I ovo što sam ti rekla, da biram da budem ljubazna i fina, zato što bi isto tako mogla da ne budem takva i da budem grozna i ohola i bahata i svašta nešto. Ali sam se odlučila da ovo negujem kod sebe, kao ono kog vuka hraniš. Ali mislim, jeste, šta hraniš u sebi, šta, čemu daješ pažnju, čemu se ono, na, ka čemu naginješ, ka kojim mislim, osjećanjima i tako dalje. Svakog muče i loše misli i lako bi se uhvatio za neki stav, ali nekako to preispitivanje, mislim da ako stvarno imaš neki moment introspekcije gde ono sedneš sam sa sobom i šta god da se desi neka situacija, da pogledaš u sebe i da stvarno nekako to procesuiraš i da kažeš, aha, ok, vidiš, možda ja nisam bila u pravu ili ova situacija je takva i takva, ili ja ne znam kakva je ova situacija, ja ne znam kako da reagujem, ja nemam resurse trenutno, i to je mnogo bolje i mnogo više ok nego da zauzmeš neki stav samo da bi zauzeo neki stav i samo da bi, eto, imao instant ovaj, da ga preuzmeš od nekud, instant da ga preuzmeš. Mene brine to što ja, kao kolektivna svest, ali de individualna svest, znaš, nekako ok, slažem se da treba da budemo kolektivno osvešćeni za neke stvari, ali moraš prvo individualno nekako da se osvestiš i da radiš na sebi, da nešto promisliš, a ne samo da preuzimaš, jer mnogo lako preuzeti, sad neko kaže neki stav, ja ga preuzmem i idem i borem se taj i kažem to je tako i tako i nikako drugačije, a mnogo je teže da ti sad sediš i da razmišljaš o tome i kažeš ok, čekaj, ovo ima istinu u tome, ali ja se ne slažem skroz u potpunosti. Jer onda kada izgradiš tu individualnu svest, onda ti kao deo kolektivne svesti si neka glava koja razmišlja i koja ima i kaže, čekaj, ni ovo nije dobro, ni ovaj sistem je krenuo da se kvari ili ne znam šta. Ne da nekako slepo veruješ, jer onda će uvek pobediti onaj koji ima jaču priču. I onaj koji te više ubeđuje, koji je glasniji, koji ti ono daje, onda si ti opet neka ovca koja sluša samo nešto i blebleće dalje. Zanima me koliko ti je gluma pomogla u toj introspekciji i koliko si iz glume to naučila da to radiš, da gledaš u sebe. Da, pa jesam dosta, mislim da je strašno ovaj, važno za umetnika u bilo kojoj branši da je zagledan u taj unutrašnji život i da mu je to nekako primarno u odnosu na spoljašnji život. U kom smislu? U smislu da tumačimo te emocije, da smo u dodiru sa svojim osjećanjima, promišljanjima, šta se dešava, da malo i fenomenološki posmatraš neke stvari. A drugo, meni je strašno interesantno to u glumi što ti gradiš neku osobu, ok, ti imaš tekst i kako je pisac zamislio, reditelj zamislio, ali opet imaš i mogućnost da ti nekako kreiraš taj lik i da nekako stvoriš neku živu osobu sa svim svojim ono, spiskom osjećanja, uverenja, strahova, želja, potreba i ovaj, svega onoga što je ispod tog, da kažem, ispod vrha ledenog brega koji se samo možda vidi. Tako da ti kao treba da kreiraš nekog živog čoveka koji ima potpuno svoj neki sistem. Uvek si to nekako ti. Mislim da, barem kod mene, uvek to postoji neki deo mene koji se utisne kroz to, ili makar ti imaš to, prođe to kroz mene, već je to nešto. A drugo, meni najviše sam naučila zapravo o hrabrosti da se izborim, odnosno da imam veru u sebe da ponudim nešto svoje i moje neko tumačenje toga. A ne nekako, i to mi se desilo možda da kažem sa nečistom krvi. Tu, taj lik Tašane, drugo je vremena prošlo, izvinjavam se mojim južnjacima. Sa tim likom Tašane sam nekako imala dovoljno samopouzdanja da kažem, veru u sebe, da kažem, ja bih ponudila da nju uradim ovako i ovako, da ona ima taj i taj sklop, da se više, ne znam, bori ili da je ostrašćenija ili da je manje pasivna ili da je više aktivna i tako nešto. I stvarno me je to naučilo da nekako prvo verujem sebi i svoje intuiciji, jer ja to treba da igram i kao to će proći kroz mene. I ako ja mislim da nešto nije dobro ili da ne odgovara, ili ako mi nije skroz selo i leglo nekako, pa makar bilo skroz različito od mene, da bar postoji neka spojnica gde ja osjećam, to će se mnogo videti i neće biti dobro.
I ovaj, i onda nekako sam tu shvatila da zapravo uvek mogu da dam taj svoj neki pečat i da uvek mogu ja da tumačim to. I da ovaj, nekako dobro se spremim kod kuće, da kada dođem ili na probu ili na set, da toliko to ponudim i toliko to nekako opravdam, da mi reditelj makar kaže ajde da probamo tvoje pa ćemo videti to sve. Ali onda kada si ti to već sve prošao i kada toliko veruješ u to, to će sigurno biti bolje nego nešto što ti ovaj, ne odgovara. To je prva stvar. Druga stvar, definitivno to uopšte da kreiraš i da razmišljaš kao neki drugi čovjek i da se trudiš da uđeš toliko duboko u nečiju psihu, mislim, to je naj nešto lepše u tom smislu istraživanja. Ja sam stvarno sve svoje likove nekako zavolala, imam osjećaj da su mi to drugarice jako bliske koje stvarno jako volim i nekako imam prosto njihov kod. Sad pogotovo za, ne znam, sad u Radio Milevi igram Coku već sad 4 godine, ja znam u svakoj situaciji gde bi se Coku, apsolutno. Ti već, mislim, kao kada znaš nekog prijatelja jako dobro i onda tačno znaš, kažeš, joj, to je tačno Iva, ona bi se, ono, njoj bi ovo bilo smešno, njoj bi se ovo dopalo. Da. E tako, bukvalno za svoje likove nekako otprilike već znam na šta bi reagovali, šta im se ne sviđa, šta im se sviđa, šta vole, šta, ne znam, jako je zanimljivo. To je baš ono, jedna divna strana ovog posla. Strava, što imaš toliko cool drugarica. U moje glavi. Ovaj, spomenula smo empatiju. Meni u poslednje vreme, kad razmišljam koje su to neke scene i okolnosti u kojima se razvija ta neka kolektivna empatija, moram da priznam da je to, ovo je sad nešto skroz individualno, verujem da nisam jedina, najčešće mi se to dešavalo u pozorištu. Kad odgledamo neku predstavu, i to je Jasna Đuričić kad je bila pričala o toj katarzi pozorišnoj sa strane glumice, a mislim ja se slažem kao gledateljka, gde stvarno se desi jedan nevidljiv zagrljaj u publici, jedno nevidljivo neko odobravanje svakog iskustva i svega i stvarno neka empatija koja poveže ljude. Kako ti vidiš eto, ulogu pozorišta danas i šta tebi zapravo znači pozorište i da li misliš da ono ima tu neku empatičnu moć da poveže ljude danas? Da, mislim, apsolutno se slažem i sa tom i sa mojom dragom koleginicom Jasnom. Pa mislim, pozorište je stvar trenutka i to je momentum jedan koji se desi. To ne postoji, to nemaš u filmu ili u seriji. To je prosto nešto što je, da kažem, kolektivna stvari između glumaca i publike. I stvarno je ono, to vidiš kada igraš puno predstava, to mi smo Hotel odigrali preko 500 puta, svaka predstava je drugačija, zato što je publika drugačija, zato što su ljudi drugačiji, zato što su okolnosti spoljne drugačije. Drugačije je bilo kad smo igrali za vreme korone, drugačije je bilo kada smo igrali, kad su bili sunčani dani, kad su bili kišni dani. Tako da je svaki put Hotel i izvođenje te predstave drugačije. Eto sad smo sa Brenom. Ovaj. I Brena se dugo igra, ne znam koliko da, igranja bio. Da, ja sam uskočila pre godinu dana, inače ja sam ovaj, uskok ili uskakačica, pošto ovaj, sam imala samo 2 ili 3 pozorišna procesa, ostalo sam sve uskakala i mislim da sam uskočila preko 15 puta u neku ovaj, predstavu, pa sam tako i u Hotel i u Brenu. Ja igram godinu dana, otprilike možda malo ovaj, jače Brenu, ali smo za to vreme putovali, ajde što igram u Beogradu i to je potpuno jedna predstava. U Beogradu je apsolutno Brena jedna predstava, onda smo išli kroz Hrvatsku, to je bila potpuno druga predstava i to od mesta do mesta se razlikovalo. I onda smo i u Bosnu, išli smo u turneju u Bosnu, to je potpuno drugačije i Makedonija smo, isto smo bili u Makedoniji u Skoplju. Tako da i svuda su ljude divno reagovali i ono što me ovaj, nekako najviše razgalilo jeste ta jugonostalgija koju ova predstava provodi u ljudima i uopšte koliko su ljudi željni te zemlje, koliko stvarno to postoji nekako. Ja sam odrastala u takvom jednom vrlo jugoslovenskom okruženju, moj deka je bio veliki Jugosloven. I ovaj, do samog kraja svog života verovao u Jugoslaviju i to mu je, ja sam odrasla kao,
to je ideal neke slobode. Ja znam da je to bilo puno i problema i svega toga, ali stvarno je postojalo to neko bratstvo i jedinstvo i ova zapravo kolektivna empatija i kolektivna neka solidarnost, pa makar bila i lažna, kao ti si živao u takvom sistemu gde se to negovalo. Ali... to se negovalo i ti si kao morao, mislim, kako sad, pa ljudi bi te gledali čudno da ti kao sad nisi solidaran, da ne pomažeš svojim, da ne voliš svoje komši i ne znam šta. Mislim, prosto, makar bilo samo na nivou sistema, već je to kao bio jedan ogroman, ono, jedna utopija, bukvalno. Ovaj, sa svim svojim manama, kažem, ali opet prosto ljudi su živjeli. Moje deke žive u tom nekom stvarno najljepšem mogućem kodeksu tog pravog Jugoslovena. Ovaj, i nekako sam i moj roditelj i tako sam odrastala pod tim nekim velom te Jugoslavije, kao neke obećane zemlje koje ovaj, nećemo moći, ja barem neću moći da osetim. Ali i onda kako igram u predstavi Brenu Jugoslovenku, to mi je onako baš bilo nekako i za mog deku uopšte strašno važno, ali i za taj neki osjećaj koji on probudio meni u ljubavi prema toj zemlji. I onda kada idemo tako kroz bivšu Jugu i koliko ljudi reaguje na to, mislim, u Makedoniji je to stvarno na tom nekom monologu u kome ja pričam o Jugoslaviji, to su ljudi bukvalno krenuli, tako je, tako je, da je bilo toliko lepo. To je stvarno ono, jedan predivan moment gde stvarno se probudi to nešto, sete se ljudi nekako, te neke ljubavi i te neke sloge. I to je stvarno, volela bih da doživim ovaj, za svojih 100 godina života, ovaj, ako budem uspela skromno. Ove, ali stvarno bih voljela da doživim taj neki osjećaj, to što kažeš, zajednice. Nekako mnogo je to lepo. Tako da stvarno predstava jeste nešto što može da apsolutno utiče na to, kažem, kolektivne stvari razmene publike i glumaca na sceni uvek je drugačije, živa je stvar, može svašta da se desi. Mislim, za vreme predstave, meni je bombardovanje krenulo za vreme predstave u Jugoslovenskom dramskom. Sam bila s roditeljima kad se čule sirene, bila sam u pozivu. Mislim, kao svašta može da se desi za vreme jedne predstave. Ovaj, ali nekako definitivno se desi ta veza između glumaca i publike. I nekako osjetiš, pogotovo kad je u kontekstu nekom ili nekog događaja ili nečega što se dešava, prosto se neke stvari drugačije tumače i čitaju. I ti si uvek drugačiji, drugo možeš da napreduješ i da radiš na tome i da svaki put drugačije to razumeš, da drugačije izgovoriš, nema ono, snimio si jednom i to ostaje tako zapisano, već stalno ga tumačiš nešto i stalno nešto možeš da radiš. I divno su mi obe ekipe te predstave, stvarno je ekipa Hotel 88 i ekipa Lepe Brene, baš onako lepo je kada radiš sa nekim ljudima koji su strašno posvećeni tome, kojima je jako stalo do toga što radi, koji se svaki put trude da to svaki put bude sve bolje i bolje. Mi vrlo često posle predstave pričamo šta, kakva je bila predstava, šta bi mogli da uradimo bolje, tako i posle Brene. Tako da to su stvarno neke mnogo lepe stvari i definitivno mislim da je pozorište važno. Sad žao mi nekako svi idu u tom smeru da, ne sam ni da kažem, ali znam u kom smeru sve ide. Čak i filmovi, mislim, da, više filmovi nisu čečano, ne, ono, Americi ti pune samo ovi blockbusteri, Avengers i ne znam šta, ni jedan, ono, Barbie je, ne znam kako kažem, izuzetak koji potvrđuje pravilo da, ono, samo neki Avengers i ti kao super herojski filmovi pune, već je to nekako da, na... Da, i opstaju, mislim, i serije su sad malo preuzele tu glavnu ulogu, čini ali mi se formata. Će, ja mislim da će i serije brzo i da će se samo krenuti reelsi, ovi klipovi od 15 sekundi. Toliko će pažnja biti ovaj, serije u reelsima. Da. Zamisli to. Nećemo da dajemo ideje. Tražili ste, gledajte. Da, ali opet, znaš, uvek ja pomislim da je tako i onda mi se desi da za neku predstavu tražim kartu 3 meseca unapred i dešava se da je sala rasprodata. Tako da mislim da ovde publika i dalje neguje to kao izvesnu vrstu rituala i nečega u čemu uživa i nadam se da će, znaš, ostati tako. Ja se nadam. I iako sam ja nekad sklona tim scenarijima, znaš, da će sve to da nestane i to opet mislim da će se ti neki glavni formati preživeti i zadržati možda u nekom drugačijem obliku. Mislim, evo i mi danas šta radimo, snimamo podcast što, koje je ništa drugo nego radio koje je postojao i samo će, mislim, možda naći neki novi format, ali ne smijem da razmišljam da će kao pozorište.
Ne, pa znaš šta, mislim, to bi stvarno bila ogromna šteta, ne postoji ništa slično, ne postoji da ti imaš umetnike tu pred tobom, ti glume. Pa iskustvo, mislim, glumci, da stvarno ništa dobiš, ne može da zameni. Stvarno je vrlo specifično. Jedino što ljudi nemaju koncentracije, mislim, to je problem, nema više niko koncentracije, sedi sat i po ili dva sata u podršću, naravno da primećujem. Naravno da primećujem. Šta, telefon je svetla, ono, u publici. Pa da, mislim, ali to je bilo, i ono, ja sam igrala u pozorištu pre 10 godina, dešavalo se i tad, to kao neko zove, mislim, nemaju, aj sad kulturu, nije sad ni važno to, nego ti izbacite nekako iz takta, ovaj, u smislu da prosto vidiš te kao svetleće glave ili ne znam šta. A drugo, još ljude koji uzmu pa kao scrolluju Instagram. Man, na najjače. Znaš ono, ting, pa čuješ jedan klip, pa drugi klip, pa treći klip. Sve redko se desi i na Breni se stvarno to redko desi, pogotovo i u Bitefu i tako dalje, ali... Pa tamo stvarno imaš prostora, pogledaš u telefon, baš intenzivno sve. Ali bila sam na drugim predstavama gde sam ono htjela da kao vidim nekog i sam ono bi volila da imam nešto, znaš ono, da ga gađam kao mali neki ono, papirić. Ali nemaju, da, nemaju ljudi, mislim, normalno je, pazi, ja kada provedem puno vremena za telefonom, ja sam već polako, ono, postajem neupotrebljiva i kao ne sećam se informacija nekih, zaboravim, jer kao toliko si zasu tim sadržajem koji nikad ne zapamtiš. Ja kad uzmem to nešto kao scrollujem pola sata, 45 minuta, ja ništa živo nisam zapamtila, kao ja imam neku informaciju, kao je znam, čula sam, nemam pojma da li je tačno, kao sve to i onda kao wow. Znaš što ja radim? Ja imam groblje screenshota u telefonu i save onih stvari koje nikad ne otvorim ponovno. Aj to te. Znači ja sve isto vidim nešto što budem upozorna, wow, kako je ovo zanimljivo, isto. Ja ću se vratiti na ovo i dodatno ću istražiti i posvetit ću dodatno vreme, ali sad nemam vremena. I onda samo imam screenshotove kojima se vratim u nekom trenutku, ali apsolutno nemam pojma ni zašto sam, ni šta sam. Samo gomilam i nastavljam dalje. Na to. Nije naš mozak, mi nismo evoluirali mnogo hiljada godina. Naš mozak je isti onaj mozak koji je bio kad smo bili u pećini i ono lupali toljakom ljudu. Mislim, mi nemamo, to možda će sad nove generacije, ne znam šta će se desiti, ali mi nismo našpanovani na to. Ti ne možeš da učiš, mislim, možda i neko može, ali ja lično, ja ne mogu da učim iz telefona. Ja ono što pročitam u knjizi i kao neku rečenicu ja mogu da zapamtim za ceo život, ali kao nešto što sam pročitala na telefonu ili kao u tom scrollanju, bukvalno ispari. Drugo, toliko znaš da ima ono fake news i kao lažnih informacija i kao tvoj mozak, nakon što ne znam koliko puta čuje neku neistinu, pomisli da je istina jer ne može više da razlikuje. Kao mislim, to je stvarno ono, opasno je to scrollovanje i to sve. Tako da definitivno mislim manje telefona, manje scrollovanje, više pozorišta, knjiga i filmova, mislim, toliko divnih filmova. Pa ne znam, mislim da će se malo sad i sa ovom veštačkom inteligencijom taj neki ljudski karakter naglasiti ponovo, jer verovatno ćemo svi sada preuzmemo da je koristimo i mislim da je super alat za neke stvari, ali s druge strane da će da baci reflektor na to koliko je ljudski intelekt, empatija i neke stvari koje stvarno ne možeš da skupiš iz podataka, da će opet negde dobiti na važnosti. To je neka moja pozitivna prognoza, tehnooptimistična. S tvojih usta. Sad imam jedno partnersko pitanje za tebe, s obzirom da smo pričale o empatiji i o emocijama. Od ove epizode naš partner su Tekane čajevi, tako da u saradnji sa njima ti postavljam pitanje šta ti greje dušu ovih dana? Dušu mi ovih dana greje moj pas, najviše moj muž i moj pas i duge šetnje s njima u prirodi, lepo je vreme napolju. I onda to neko, onako, stvarno, jedan vid zapravo meditacije za mene, to da se šetamo negdje u prirodi, da odemo u neki park, naravno moramo dugo da vozimo, ali je... Primetila sam da si često u prirodi, da se često krećete ono i po planinama nekim i da ti znači, pretpostavljam, ta vrsta bega. Da. I baš sam razmišljala kako bi svima bio mnogo lepši život kad bismo mogli svi da priuštimo sebi ono produženi vikend beg negde. Znaš kako to kod mene funkcioniše? Ja sebi priuštim odlazak u prirodu i putovanje. Ja recimo na garderobu ne trošim nikakve pare. Ne znam kad sam poslednji put sebi nešto kupila. Sigurno je prošlo minimum godinu dana. Baš nekako nemam neku pretranu strast ka tome. I stvarno sav novac koji zaradim i
i Mihajl i ja trošimo na putovanja i nekako da odemo negde što dalje u neku prirodu. Kad god imam slobodno vreme, pa makar evo skoro smo otišli na jedan dan na planinu, znači ujutro probudili smo se u 5, seli smo ono u 6 u kola i vratili smo se uveče u 8, pola 9 i bili smo ceo dan u prirodi, šetali smo, ono, uživali smo i nekako da, nije lako da se izboksuje neko vreme i to jeste jedna od dobrih strana mog posla što stvarno imaš nekad dosta slobodnog vremena. Nekad radim ono 3 meseca, nemam 2 slobodna dana, ali onda imam mesec dana skoro ništa, samo uveč imam predstave. Tako da to su stvarno mnogo lepe strane ovog posla. Mi obožavamo i Mihajl i ja obožavamo prirodu. Ja sam nekako i to preko roditelja svojih, oni su onako baš u tom nekom prirodnjačkom svetu, u skladu su nekako sa prirodom i meni to zapravo donosi tu najveću samospoznaju neku. Uvek kad sam u prirodi, sve vezano za moju kreativu, bilo koje vrste, za neke odluke ili recimo ako se nađem u nekoj teškoj situaciji ili mi nešto ne odgovara ili sam nervozna u Beogradu ili osjećam neki pritisak, čim se izmesti malo makar na Frušku goru da odem ono 2 sata da se prošetam, potpuno nekako shvatim da mogu, prvo ne čujem jake zvuke, glasne, nije haos oko mene, drveće tu neko, da, neka trava, nešto se ono... Da, neka vrsta uzemljenja ponovno. Apsolutno uzemljenje i kao shvatiš, ja svaki put u prirodi to shvatim da nismo mi priroda, nego da smo mi to. Mi nismo, mislim, kompjuteri i zgrade i pare, nego smo mi jedno od ono, drvo i kao priroda i to živa biće. Mi smo deo tog sistema. Mi smo zapravo deo tog ekosistema, ne deo nekog lažnog, izmišljenog ekosistema. I tamo nekako sve funkcioniše u skladu i to mi nekako, na Panami mi je to bilo najvidljivije, jer je stvarno sve kao avator, predimenzionirano je drveće, lišće, ogromno, bili smo u džungli u 10 km gde nemaš ništa osim stvari koje funkcionišu same od sebe i tu vidiš ono mravi, uzimaju lišće na drvetu, tu žive ptice, imaš grabljivice, imaš ono ptice koje čuvaju svoje gnezdo, nose, ne znam, prave. Znači, bukvalno jedno drvo i jedan ekosistem, apsolutno univerzum sam za sebe. I nekako sve funkcioniše i ništa nije, sve mirno, jako, mnogo lepo, puštajući samo gledati to kako se život kao odvija u nekom svom prirodnom toku bez nekih suvišnih stvari, nego kao čist život. To je stvarno predivno. Tako da ja stvarno mislim da je to baš lekovito za ljude. Ne znam da se neko našao u prirodi... A da se ne osjeća dobro. A da se ne osjeća. Možda ako imaš u početku neku anksioznost. Mislim, ja sam se bojala buba jako i ne znam tako nekih stvari, ali nekako i dan danas sad baš kad bi mi ono sletela, malo bi kao imala reakciju, ali nekako mnogo manje tu opasnost. Mnogo je manja tu opasnost nego u gradu i ono bilo gde, u bilo kakvoj urbanoj sredini, veruj mi. Mislim, bili smo ono, sa pitonom smo bili na ono 2 metra, čovjek nas nije dirao. Mislim, zmija nas nije dirala, ono, išla je svojim putem, radila je svoje stvari, stvarno, bili smo s majmunima, s lenjem, niko ništa, ono, ništa se nije opasno desilo. Ako ih ne uznemiravaš, neće oni uznemiravati ni tebe. Tako da, i kažem, ako imaš i neku početnu anksioznost, kao da budeš u prirodi, uopšte ako ti je nepoznato, nisi navik, odrasto si samo u gradu, nekako mislim da tome treba dati vremena da popustiš. Nekad ljudima je teško, znaš, i anksioznost ti se pojačava kada menjaš nešto i kada odbacuješ neki ili deo sebe ili nešto što... Pa i kad treba da usporiš i da budeš sam sa sobom, znaš, ljudi nisu navikli, mislim, ja stalno navodim i taj svoj primer kad sam kretala na jogu, kako ja to nisam umela, znači, to toliko treba se ja nisam znala da usporim, nisam znala da žmurim i da čujem sebe kako diše. Meni je to bilo prenaporno, jer nisam znala kako se to praktikuje, potpuno pa sam na neki drugim ritem navikla. Nisi ni naučena to. Mi, to je više mnogo, recimo, istočnjački. Uopšte, introspekcija, meditacija, sve ta neka okrenutost ka unutra, ka gledanju sebe, ka razmišljanju, ka bivstvovanju samim sa sobom, time da se ti kao stvoriš neki svoj integritet kao čovek, to je sve
istočnjački neki, da kažem, način života. Kineska medicina, ne znam, ili njihova filozofija ili bilo šta, a nekako ovo što mi živimo je to kao idi radi, vamo, tamo, moraš da si svuda, imaš FOMO, imaš, ne znam, LOMO, ne znam kako se zovu, ali kao ne smeš, moraš da propustiš, možeš budeš na ovom eventu, da se vidiš svojima, konekcije, minglovanje, priča, društvene mreže, baš te nešto stalno te kao, ti kao stress relaxing, kao kako se to zove, ono, kao pokušaš da se relaksiraš, a zapravo si strašno napet i našpano. Meni se to desilo sad kad smo, mi smo otišli na medeni mesec na, na Tajland i baš smo puno radili, Mihajl, ja mislim da ono jedno 6 mjeseci nismo, ne znam da li smo imali 1 ili 2 dana slobodno onako posle, baš smo bili zapali da bi mogli sebi da kao uzmemo taj neki period i prvih tih 7 dana, ja ne znam šta ću sa sobom uopšte, znaš kao i plivala bih i trenirala bih i ne znam, ono, trčala bih i kao i nisam tu i kao tu mi telefon, ne znam, sve mi nešto bilo upravo to, znaš kao. I onda samo kad je krenuo taj prosto ovaj život normalan da se odvije, sam bila ono, pa ovo je život, šta mi radimo, bre, ono, hoću, neću da se probudim sutra i da kao, ili da ne znam, saznam sutra loše vesti i da kao znam da imam još malo života ili šta god, da se probudim sa 80 godina i da kao, ja kao, u ome mi je prošao život, samo sam radila i ne znam, bila sam ili uspešna glumica ili ne znam, ovo, ili bankarka ili advokatica, šta god, kao imala sam neku karijeru, a nisam videla ništa od sveta, toliko je lepote, toliko je lepa planeta na kojoj živimo, toliko ima prirode koja je nenormalno lepa na Tajlandu, mislim, stvarno zeleno je, divno je, predivno je, baš je nekako, mislim, svuda gde sam bila, stvarno ima svega, stvarno možeš da čitaš, možeš da se opustiš, da slušaš muziku, da nekako imaš neke unutarnje razgovore, da razmišljaš o nekim alternativnim načinima života, stvarno nekako ne mora nešto što ti je, da kažem, upisan ili put kojim si krenuo, ne mora da znači, mislim, naravno, vratila sam se i živim ovaj život, ali isto tako kad je trebalo se vratiti u nedelju dana pre toga, me anksioznost spucala da sam bukvalno plakala i tresla sam se, kao da treba se vratim u, u ono, ne znam gde, a ne kao kući. Ono, kući, da, i to sve, zato što sam znala da me čeka puno posla, da imam puno odgovornosti, da kao sve nešto zavisi od mene, da ne znam šta, mislim, nije to baš ni zdravo, znaš. Mislim, sigurno nije zdravo. Znaš, za mladog čoveka ili bilo kakvog čoveka, mladog ili starog, znaš, stalno taj osjećaj da za nečim kasniš i da ako negde zastaneš i udahneš vazduh, da će se kao stvari odviti i da ćeš ti zakasniti, to nije dobro. Ako za nečim juriš, to znači da ti nešto beži i onda dođeš i to, kao probudiš se, imaš 60 godina i ne znaš gde si i šta si, jer nisi zastao i kao sagledao nekako možda život, sve. Koliko ti izloženo sve to, javna si ličnost, poznata si glumica, imaš poznate roditelje, pod lupom si ono od uvek, verovatno. Kao samo dok ovo pričaš nije koliko bilo. Koliko ti ta, eto, izloženo smetala i kako si se u tim uslovima borila da baš iskristališaš te prioritete koji su tebi važni? Pa mislim da je zapravo privilegija što sam odrastala tako kako sam odrastala, jer sam vrlo rano shvatila da to nema nikakvu vrednost i da to što si ti, da te to ljudi, kao da si medijski ispraćen, da si neki, da kažem, celebrity ili kako god javna poznata ličnost, nikad nije bilo nešto ka čemu sam želela da idem i nešto što me interesovalo u bilo kakvom pogledu nekog mog identiteta ili moje ličnosti, nekako sam shvatila kao nešto što opterećuje, strašno, jer sam gledala svoje roditelje, baš je kad sam bila mala, oni su tad nekako bili i baš u žiži javnosti, interesovanja i užasno sam se osjećala ugroženo kao dete u tom smislu od strane uopšte te izloženosti, gde mi nikad nismo sami osim kad smo kod kuće, samo tad imamo našu intimu, sve ovo vučete za rukav nekako. Znam da sam bila strašno ljubomorna kao mala, kad bi to strano ljudi slikali sa tatom ili mamu, nešto pitali, da sam imala osjećaj da kao ne mogu da imam njihov, da to su moji roditelji, kao zašto su svuda. Pa ne, ali šta dete, znaš, kao ono,
ovaj, šta dete zna u tom smislu, ali i uopšte u smislu da nije to nešto u čemu su oni neki uživaoci, kao da oni sad uživaju da su oni veliki to glumci, umetnici, poznate ličnosti, nego su stvarno nekako uvek želeli i da žive neke skromne živote, što i dan danas žive. Nikad im nije trebalo ništa specijalno, mislim. Ovaj, tako da nekako oni su me i tim svojim ponašanjem i uopšte tim što sam ja gledala naučili da to nije nešto što je vredno. U smislu da to govori o tvoje vrednosti. Ono što je loša strana toga jeste što se često osjećam izloženo, zato što me to prosto prati kroz ceo život i možda imam dodatnu odbojnost, da kažem, prema tome, iako sam kontradiktorno odabrala profesiju koja je kao vrlo medijski izložena, ali opet dugo plivam u tome, mislim, od nekako kad sam bila mala i onda mislim da sam već naučila, sad ne možeš da kontroliš te stvari, mislim, to je ono nekontrolisano. Može krenu u ovom ili onom smeru, možeš da ono, imaš super odnos sa medijima, da neko to uvek držiš, a može se to samo otrgne kontroli i da krenu u nekom potpuno negativnom smeru. Sad to je stvarno onako, znaš, pitanje tu i novinarske etike i svačega nečega. Svašta nešto tu ima, mislim, u tom, da kažem, ovaj, loncu svega toga zakuvanog. Ja se nosim, nekad mi je teško i teško je nekad još te kad si poznata ličnost, a imaš jako loš dan ili sam jako anksiozna i ne osjećam se dobro, moram recimo da obavim neke stvari, moram da izađem iz kuće ako radi je bila zaključena mesec dana. Ovaj, i kao moram da obavim neke stvari, da kupim ne znam šta, Mihajl nije tu, ja moram ili da odem ovde, vamo, tamo, završim neke ovaj, bazične stvari, onda sam tu na ulici. Moraš nekako da nikad nisi sam, nemaš tu, nemaš taj, da kažem, privilegiju da mogu da izađem s maslom, ideš kosom, da prljava, nadrna, da plačem ulicom ako mi se plače, što mi se, mislim, i dešavalo, ono, dosta puta mi se desilo da mi se na nekom javnom mestu ili saznam neke loše vesti ili se nešto užasno uznemirim i tako dalje i kao stalno sam u tom modu kao brzo da nađem kako se vratim kući, kao moram, znači zovem taksi ovde, zamolit ću onda me pokupi, sakriću svoj prolaz, znači kao bukvalno imam ono kao exit, ono, izlaznu strategiju kako se brzo sakrijem, jer kao ne želim tu, znaš, tu vrstu izloženosti, mislim, ne želim da sam prosto kao ne izvolite u tom smislu, zato što drugo to kod ljudi stvara neki osjećaj da si ti objekat. Mislim, znaš to i sam. Nekako kada te ljudi komentarišu, to uvek kada nekog komentarišeš ili postoji taj neki kao otklon prema toj osobi, da je ta osoba ljudsko biće, odmah nekako druga, imaš nekako, kao da imaš pravo da kažeš sve što misliš, kao da ta osoba nema osjećanja, kao da je ništa neće povrediti. Ja sam, mislim, sad stvarno sam se nekako izborila s tim i to sve, ali kao mlađa sam trpala puno loših komentara. Kad sam odlučila se bavim glumom, mislim, to nije baš kao da sam uvek svi bili srećni oko toga. Znaš, postavila mnogo ružnih komentara i mnogo me bolilo to tada. Ali opet nekako, najvažnije mi je ono što ja o sebi mislim, u smislu da najvažnije sam ja okej sama sa sobom i da kao ja kažem sebi, e, dobar si čovek ili ne znam, dobra si osoba ili ne znam, dobra si ćerka, žena, šta god, u tom nekom smislu da nekako imam to merilo prema samoj sebi, da me to nešto spolja što dođe. Na amplitudama koje su tebi važne. Da, na nekim amplitudama koje su meni važne, da kao sam u toj svoj nekoj zoni. Naravno, šta ljudi oko mene najbliži misli, ako se nađem u nekom problemu, da mi kažu, e, ne ponašaš se, ok, ili ovo nije dobro, ili ne znam šta, pa kao da radim na sebi. A na to kako će kao nekako javnost reagovati, to je lutrija, znaš, uvek, mislim, znaš i sama. E sad, ne znam, čudno je to. Nekim ljudima prija izloženost i jako lagano s tim. Idu kroz to. Mogu da, i to je stvarno ono, ovaj, nešto što bih možda ja volela da imam. A opet s druge strane, mislim da mi je i drago što
nekako se bojala sam se toga i bojim se i dalje, a opet nekako sam tu i guram dalje iako mi nije prijatno to sve. Sad imam više onako, ranije mi malo bilo teško da kažem ne, u tom smislu da ako me neko zamoli da nešto se pojavim ili da nešto budem tu, pa kao baš bi nam bilo važno, pa ja kao iako se to osjećam užasno, imam jako loš dan, kao da, naravno, i onda to se kao smijem i imam osjećaj da me ono boli me lice posle kad dođem kući od lažnog smijenja i te osobe koje sam igrala, osjećam se ono da bih to ležala u krevetu, prelažala ceo dan i plakala. Ali evo sad sam nekako naučila i to obožavam sa godinama, što stvarno kao nekako mislim da je to tako lepo. Da, kada, i baš prije. Da, jako prije, neko stvarno naučiš neke stvari i kapiraš bolje, razumeš sebe, znaš. Ja nisam ni znala da mi to recimo toliko ne prija. A zapravo sad kažem, ne mogu, ili otvoreno kažem razlog, ili nekako prosto pomerim to za neki drugi period, nekako navigiram te stvari da ne zatrpam sebe tako nekim stvarima koje mi suštinski mnogo koštaju zapravo na kraju. Sad spomenula situaciju kad si rekla ne, a skoro si rekla jedno veliko i jedno mnogo važno ne, i hvala ti na tome. Stvarno mislim da je bilo krucijalno da se izgovori i hvala ti što si ga izgovorila, eto, ne samo u tvoje ime, to je stvarno jedno kolektivno ne koje je bilo preko potrebno. Odbila si da igraš u seriji sa Branislavom Lečićem i znamo, eto, i medijski se to sve to podiglo i ne želim da sad detaljišemo o tome, stvarno želim da pričamo koliko ti je prijatno i koliko želiš, ali mislim da je važno da možda negde adresiramo zašto je tebi bilo važno ne i zašto u tom trenutku nije postoje drugi odgovor i zašto ne možeš da zamisliš da si dala bilo koji drugi odgovor. Da, prvo hvala ti na lepim rečima i hvala na podršci koju si mi odmah pružila. Pa mislim da to onako to je bila stvar principa. Apsolutno. I za mene nije postoje drugi odgovor. U tom trenutku moje celo biće je bukvalno odreagovalo tako. I između ostalog, ja sam imala neku neprijatnu situaciju. Mnoge moje koleginice koje izuzetno poštujem i kojima verujem su imale razne situacije i loše iskustva, neprijatna iskustva. I to je sve naravno došlo do mene. Prosto ljudi pričaju stvari i drugo, naš krug taj glumački nekako saznaš takvu informaciju pa ti se ljudi i poveravaju. I prosto nekako pri ono zdravoj svesti i čistoj pameti nisam mogla to da uradim. I plašila sam se, u smislu bojala sam se to jer ja sam ipak slobodna umetnica, odnosno nisam zaposlena, nemam tu vrstu sigurnosne mreže. Neke pozadine jake koje će da... Da, zavisim od projekta do projekta, ali stvarno ne bih mogla da živim sa sobom, da nisam poslušala sebe i svoje osjećaje i uopšte svoju neku nije stvar ni osjećaja, nego svoju istinu, ajde da tako kažem. Mislim da u tim situacijama, znaš, uvek kada nešto prećutimo ili kada zažmurimo i pređemo preko nečega, mi to ostavljamo nekim narednim generacijama da se bore sa tim. Mislim da je to jako pogrešno. Ja sam neko ko ne voli neprijatne situacije, ne volim konflikt, ali je to preko potrebno i mislim da moramo da podvučemo crtu i da izađemo na crtu sa nekim stvarima i da se suočimo koliko god nam neprijatno i teško bilo, zato što je to naša dužnost i to je naša odgovornost. I stvarno sve što radim nekoliko godina unazad, uvek imam to u glavi da ne želim da ostavim nekom mlađem da se bori sa nečim. Ono što je dobra strana svega toga i olakšavajući okolnost, ja sam imala baš podršku od samog početka, prvo od mog muža, od mog supruga, od Mihajla, koji kada sam mu ispričala tu situaciju, da sam rekla ne, nisam čula zašto si to uradila ili što god, nego sam čula što, svaka ti čast,
tako i treba, uz tebe sam do kraja i šta god. Što mi je apsolutno dala vetar u leđa. Užasno sam se bojala i izloženosti, te jer ja stvarno nisam želela nikakvu medijsku pažnju, bilo kakva vrsta, kamoli nešto što može da bude jako negativno. I ovaj, prosto i moja porodica nekako su u javnom životu, nisam želela njih da uvlačim u te stvari i svašta je tu nešto, da kažem, bilo je i različitih nekih i previranja sa samom sobom, ali moja odluka nije mogla biti drugačija. Bukvalno, znaš, nekako da ono sam razmišljala da vratim stvari, uvek bi isto uradila. I stvarno mislim da je to neka odgovornost i nešto s čime se moramo uhvatiti u koštac i da prosto govorimo istinu i da više ne bude to da kao neka nekog drugog nek zakači, pa kao ti prođeš pa ću udariti ovog iza tebe, pa mislim aj dokle ćemo ono, dokle. Tako da, da, to sad će da traje, mislim prosto postoji i taj proces, ali ja sam mirna stvarno samo sa sobom i apsolutno sa svojom odlukom i ovaj, drago mi je da je toko iskomuniciralo stvarno sa i mojim koleginicama i iz branše i uopšte sa ovaj, svim ženama. Mislim, mi vrlo često sve ovaj, prolazimo kroz neke slične situacije i ovaj, znamo koliko je važna ta podrška i to je stvarno nešto što je ovaj, najvažnije od svega. Meni onaj klip sam gledala nakon tvog sudskog suđenja gde su one sve prišle te zagrle i glumice i drugarice. Stvarno nešto najdivnije što sam videla u poslednje vreme i verujem da i tebi značilo da, mnogo u tom trenutku. Da, taj moment ispred, ispred suda je bio jedan predivan moment, jedan ovaj, trenutak prave solidarnosti, trenutak ono, sestrinstva i podrške. I ja kad sam ih videla tamo, ne mogu da ti objasnim taj osjećaj. Baš prvo tresla sam se ko prut od emocija i svega toga, drugo nikad se nisam našla u toj situaciji. I onda kao vidim tu moje koleginice, drage, divne, ovaj, koje su tu došle da me podrže i onda, odmah sam, ja sam, videla sam taj klip. Ovaj, posle, ja sam samo u jednom trenutku raširila oko ruke. Skroz sve, probala sam ja, sve da ih obgrliš. A bukvalno, hvala Bogu, pa imamo ono raspon 2 metra minimum ovaj, u rukama, tako da sam ovaj, samo onako raširila ruke, one su mi sve prišle i to mi bio stvarno jedan predivan, predivan moment. Baš onako iskrene podrške, ljubavi i kolegijalnosti i to je ono što nam treba i to je nekako... Mislim da najvažnije što je svega ovoga izašlo jeste da je to kolektivna stvar. Nije to individualna stvar mene i ne znam koga ili Pere, Žike i tako dalje. To je kolektivna stvar i moramo, to moramo da gajimo i na tome moramo da radimo, na toj podršci, na toj solidarnosti, na tome da stanemo jedno uz drugu i da prosto budemo tu kad je teško i ako nemamo toga ništa i da ono i kad je neprijatno, a sigurno ni njima nije bilo najprijatnije da izađu da stanu, bilo je dosta i medija i hvala im na tome, beskreno sam im zahvalna za taj moment. I a, posle suđenja je došla i moja draga ovaj, drugarica Jelena Riznić, ona me sačekala, one su me sačekale pre, onda posle kad sam izlazila iz sudnice, ona je samo došla i zanadila me i rekla mi samo sam došla te zagrlim i onda sam i s njom imala taj neki zagrlje posle tog ročišta koje mi je isto mnogo značio. Ovaj, i to je stvarno nešto, mislim, to je onako jedan meta moment svega ovo kao nešto to kao po nekoj si kao horizontali i nešto tu pliva ovako površinski, ovo je neki moment koji te ono potpuno van svega, toliko važan, toliko je važna ta ljubav, toliko je važna ta solidarnost, toliko je divno kad se žene udruže na jedan predivan način i budu tu jedno za drugu. To je dirljivo, tanano, snažno kao ono oluja najsnažnija na ovom svetu. Tako da, da. Jeste i hvala ti jer baš si to pokazala koliko to sve što se dešava i taloži nije individualan slučaj i da
stala si tu, si progovorila si, rekla si ne zbog nekih drugih žena i zbog sebe, i mislim da u situaciji da svedočimo jednoj potpunoj normalizaciji nasilja u različitim sferama, što seksualnog nasilja nad ženama, što nasilja bilo koje vrste, da je mnogo važno da izađemo iz ta četiri zida i da stvarno to posmatramo kao jedan sistemski problem i da ljude koji čine nasilje jednostavno imenujemo kao nasilnike, i, a ne da se zatvaramo, da bežimo, a da oni negde pronalaze svoje puteve mnogo bolje od mnogih drugih. Tako da hvala ti na tome. Rekla si mi da je produkcija isto okej odreagovala, što isto meni bilo značajno da čujem, da opet svedočimo nekoj vrsti promene. I stvarno se nadam da posle ovoga, mislim, i nakon što je Danijela progovorila, je on nalazio puteve i neke uloge, ali da stvarno sad ovo, da će valjda ljudi razumeti, jer očigledno moraš da im ono, brkneš u oko prstom da bi shvatili šta se dešava. Sad zanima me koliko ti je, eto sad čini mi se, aj sad ti me ispravi, ali u medijskom smislu se desila neka promena, čini mi se da, da je bilo mnogo više poruka podrške tebi, i čak iz tabloida i nekih medija od kojih uvek očekujemo da će da izvrnu situaciju. Čini mi se da se desila neko konsolidovanje i da je ipak sve išlo ka tom talasu podrške. Da, jeste, ja nisam čitala novine, niti bilo što, jer kako god kad se desi ta lepa podrška, sve to jako iscrpljujuće u smislu i količina. I verujem da ti nisi želela sad ni da uopšte ništa od toga, samo si donela jednu odluku koja je tebi vrlo normalna i prirodna. Bukvalno. Ali je to sad nosilo cijel ovaj teret medijske pažnje i svega. I nije mi, mislim, ja nisam davala, ja sam dala samo jednu izjavu i do tada, posle toga nisam davala izjave, zato što nisam želela da se to pretvore neki medijski cirkus, niti da ja sad dobijem bilo kakvu vrstu pažnje. Iako važno je, mislim, razumem i tebe, ali je važno da ode. Ne, apsolutno. Mislim, da i otišlo je dovoljno, i naravno tome će se, mislim, kako da kažem, i pričati, to će trajati. Nekako desila se ta apsolutno podrška, i meni je tu negde draže što je to stvarno otišlo dalje od te individualne neke situacije, nego otišlo na neki kolektiv, i puno mi se žena obratilo sa svojim nekim iskustvima, da li sličnim, istim ili u nekim drugim branšama i tako dalje. Baš je nekako odjeknulo pozitivno, i drago mi da se to desilo. Naravno da mi je drago. Drago mi je zbog svih nas, drago mi je što će sutra neko, kad odluči da se suprotstavi i da kaže nešto, neće se bojati toga da će se sve obrušiti negativno, nego da će možda pomisliti da eto, stvari mogu da se i ovako odvijaju. Mislim da je to strašno važno. Mislim da uvek treba da... A ljudi su često, mislim, mnogo zastrašeni od donošenja takvih odluka. Kako ne? Pogotovo neko, zamisli, ko nije u javnom poslu, i neko ko, mislim, nema nikakvu vrstu ni podrške ili sam, mislim, to je, zato je važno da, zato je važno se priča, znaš, zato je važno da se ne štiti nečiji integritet, ili da se ne bojimo, možda mi koji imamo glas u tom smislu, javni glas, nešto što može da dođe do velikog broja ljudi, mora da krene odatle, jer onda će se to preliti na neke druge sfere. Nama je mnogo lakše, mislim, i teže i lakše, ali lakše u smislu što kao postoji... Imaš dostupne neke alate koje mnogi ljudi nemaju. Tako je, tako je. Prosto, znaš, ljudi neki i kažu nešto i to ostane nekako, prođe onako ispod tepika, i kao koga briga, neko je zbog toga imao, ono, život mu je kao potpuno se promenio i ne znam šta se desilo. Tako da to ono što sam i malo pre rekla, znaš, mora da se preuzme odgovornost. To je nekako nešto što kao mora da se uradi. Znam da je neprijatno. Ja sam prva koja nije
neko ko previše voli, kažem ti, bilo kakvu neprednost. Mislim, niko od nas ne voli. Svi volimo da je lepo, mirno, da imamo neku svoju rutinu, da nismo neki da ne uznemiravamo ništa, da sve ostane nekako, da je pršina tu negde na podu i kao da se to nikad ne promeni. Znam i ja to, mislim, i meni je u tome prijatno, ali ništa se dobro ne dešava iz toga. I kao što ono, ni za napredovanje u bilo kakvom smislu obrazovanja ili bilo čega, nikad nije u komfort zoni, nikad nije u status quo. Uvijek je kada se pomeraš, uvijek kada rečeš što ti je neprijatno, čega ono imaš osjećaj da plivaš ono u dubokim vodama i da jedva ono održavaš, to je prostor da naučiš da ono plivaš i da, ne znam, postaneš šampion u tome, a ne ova neka zona komfort. Ti si spomenula tu tvoju neprijatnu situaciju, a ja sam baš razmišljala o tome kako je, eto, i ceo mitu pokret je krenuo negde iz sveta glumica i sad ova progovaranja i kod nas i negde na svetskom nivou glumice su stvorila te neke jake zidove podrške progovaranja. I shvatila sam da je zapravo, mislim, svaka sfera je, ali gluma mi se čini isto posebno plodno tle za razvijanje nekih mizoginih obrazaca, šovinističkih i diskriminacije. I mislim da je možda zato iz te industrije, jer je toliko bilo prisutno. Šta ti misliš, koliko je gluma, eto, plodno tle i koliko su žene, eto, negde dugo bile primorane da trpe te neprijatnosti i da ih percipiraju kao normalne? Mislim, imamo kroz istoriju ono i poslednji tango u Parizu, gde je žena maltene, ono, bila silovana na setu, da, pod okriljem umetničke slobode, rediteljeve kreativnosti i tako dalje. Da. Mislim da je, stvar kod glume što je gluma je timski rad i to je kolektivna stvar i ti si u jako bliskom odnosu sa mnogo ljudi. Ti imaš ansambl predstave. Ti imaš gde vi ono radite 3 meseca, svaki dan, vas 15-oro, 20-oro, ste tu u garderobe, muške, ženske, nekad su zajednički, u šminkarnici ste svi zajedno, na sceni ste svi zajedno, iza scene u džepovima ste svi zajedno. U serijama i filmima imaš ansambl serije, imaš ljude koji, ne znam, snimaju, koji su glavni glumci, ta neka šira lista, imaš i gostujući glumci, isto. Svi ste zajedno, radite 4, 5, 6 meseci, to su taktilni odnosi, to je, vi ste užasno bliski, ti jako intenzivno provedeš vreme sa nekim ljudima koje možda nisi ni video ili ranije si znao izviđenja, odjednom vi 12 sati na setu svaki dan po ceo dan i svi ste na dušu, ljubavi, ne znam šta i tako dalje, i onda je tu mnogo klizav teren da se pređe granica. I mislim da je prosto to kod glume, prosto priroda posla je takva da si ti jako blisko sarađuješ. I usresređen na druge ljude. I usresređen sa druge ljude. Jako je intenzivno. Intimno. Intimno je, intenzivno u smislu provođenja, kažem ti, tog vremena. Znaš, ono, ti si nekog sreo 5 puta u životu, onda u sledećem momentu vi 4 meseca snimate na Staroj planini 12 sati dnevno, u hotelu ujutro sprovodite doručak zajedno, snimate uveče zajedno. Znaš, svašta nešto, ljudi neki koji se nekako nešto izađe, nešto se desi, lako se pređe ta granica dobrog ukusa. Tako da mislim da u tom smislu, jer gledaj, u drugim branšama sigurno postoji raznog seksualnog uznemiravanja, sigurno postoji nasilja, mislim da je to u svakoj branši. Naravno, vidljivije je jer je nešto u javnom prostoru, ali evo, uzmemo Adele, pevačicu. Ona je sama u svojoj garderobi, ona je sama u svojoj šminci. Ljudi koji rade sa njom su ljudi koji su njeni zaposleni. Nisu oni barabar sa njom, nisu oni ravnopravni sa njom, nemaju oni slobodu da je štipnu, pardon, nemaju oni slobodu da je štipnu, pipnu, bace neki komentar, da ostanu njih dvoje, troje sami, da ne znam šta. To ne postoji. Ona ima svog, recimo, menadžera ili svog ličnog asistenta koji komunicira sa njenim zaposlenim. Miley Cyrus, isto, ne znam, pevačici, to su u bendovima, to je 4 od 5 ljudi koji se druže zajedno, odlučili su, pristali su na to da rade baš oni zajedno. Tebe ovde neko zaposli, znači ti si mene, dođi poslodavac, producent ili reditelj, zaposli me, ja ne utičem na casting, ne biraš ti, 500 drugih glumaca, 200, 100, 50, 10, šta god. To su neki ljudi koji su meni podeljeni i ja sad mogu da kažem želim to da radim ili ne želim to da radim. Naravno, ljudi su i ranije govorili iz razno raznih razloga, nemoj da zoveš njega,
on me nervira ili nemoj nju, bolja mi je ova ili ne znam šta, ovo mi je drugo, kako god. Znači, nije ni strano da se s nekim odbija da se radi, to je čest slučaj, mislim, u poslu. Ali, ovaj, šta hoću da kažem, nekako ti nemaš, ti si jedan kontrol, od zaposlenih, ti si, da. Ti si prosto tu, zaposlen si, radiš svoj posao i onda prosto mislim da je to plodno, kako da kažem, tle u smislu, pogotovo što je taktilan je odnos, često u scenama ili su to ljubavne scene ili ne moraju da budu ljubavne, ali ste vi, dodirujete se na sceni, nešto se prosto stalno u nekom odnosu. A, mislim da je to između ostalog. Stvar takođe, baš zato što su ljudi tako bliski, se desi da se ljudi poveravaju jedan drugome i da se tako glumici i koleginice poveravaju jedne drugoj. I naravno ti kada pretrpiš neko nasilje ili neku neprijatnost ili seksualno uznemiravanje, ti misliš da si samo u tome i ne želiš, užasno te sramote i ne želiš to da podeliš, ne želiš nikome da kažeš jer ćeš osetiti osud ili izloženost, to sve. Već kada čuješ od jedne, dve ili tri koleginice da su one proživali isto, ti već imaš potrebu da ispričaš i svoje iskustvo, to međusobno krene, dođe do pete, šeste, sedme, osme, a vi ste tu zajedno, to radite 12 sati i tako dalje, isto ste proživala možda sa tim kolegom i prosto to se nekako pročuje i nekako prosto znaš da su neke prošle. Ti sad kad si u nekoj firmi, nemaš toliko blizak možda odnos sa koleginicom, radite, ne znam, 8-9 sati ti u svojoj kancelariji, ono u svojoj kancelariji, imate istog šefa, ali ne znam da li biste došli u situaciju da komentarišete da je on zlostavljač ili... Znaš, i osjećaš se, možda on to samo mene, pa neću da kažem, pa možda će misliti... I, mislim, žene često osuđuju i sebe i traži u sebi. I to možda ja kriva. Upravo to ti kažem. Kad kažem ta sramota, mislim upravo na taj osjećaj da ti uvek prvo pomisliš da si ti kriva i da, da si ti nešto pogrešno uradila. Tako da mislim da je eto to razlog. Mislim da se nasilje i seksualno uznemiravanje, nažalost, događa u svakoj branši i žrtve toga su u većini slučajeva žene. Žao mi je što je tako u smislu da nekako ne vidim da se nešto mnogo promenilo, jer postoji taj neki kao prikriveni, latentni šovinizam i čak i to neko latentno nasilje koje možda čak i nije nešto o čemu bi mogao da progovoriš, ali ga trpiš konstantno. Dovoljno da te neko ne gleda i neprijatnosti. Dovoljno da te neko ne gleda kao ljudsko biće i da ti vrlo dobro znaš da te neko ne gleda uopšte kao ljudsko biće ili da misle da si glupa i u svakom njegovom postupku i svemu kako se on ponaša te okarakteriše kao neko ko nije dovoljno vredan, nisi pametna, nisi na tom nivou, to što ti govoriš, zašto bi se to slušalo. Znači, dovoljno je to neko nipodaštavanje i taj neki osjećaj da si ti u očima samo žena, odnosno objekata, da nisi subjekat, da kažem, jer oni su kao ti koji su nosioci te uloge. Dovoljno je da te to, dovoljno je to da je, to je vrsta nasilja isto. Ti si objekat, ti si, nisi ljudsko biće. Znači, samim tim je to, to je nešto što kao mislim da i dalje postoji, da je neko latentno, da je prikriveno, da su ljudi naučili sad neke stvari da ne smeju, da se paze i to sve, ali bih voljela nekako da se to promeni, da stvarno krenemo da gledamo jedne druge kao ljudska bića i da nekako dosegnemo ipak neki taj nivo suštinske ravnopravnosti gde kao ja ne moram da se dokazujem zato što sam žena da nešto mogu ili da sam sposobna ili da sam pametna, nego da to nekako kao što se podrazumeva sa muškarcima, njihova sposobnost, pamet, talenat ili šta god, da to nekako se prosto podrazumeva i za žene. Kakva je situacija sa ravnopravnošću u honorarima kod nas? Pošto eto svedočimo, znamo u Hollywoodu šta se dešava i da su tu sad neke promene u par godina, zadnjih nekoliko godina napravljene, gde su glumice neke istupile, gde mi nismo imali pojma da glumac i glumica koji potpuno na identičnim nivoima prisutnosti uloge i važnosti uloge imaju... žena ima pola manje honorare od muškog glumca. Da li je to kod nas vidljivo? Verujem da jeste. Jeste, mislim, ja nemam uvid sad u sve honorare. Fakture. Iako bih voljela da imam.
Ali definitivno, apsolutno postoji ogromna razlika u honorarima muškaraca, odnosno muških glumaca i glumica. Dešavalo mi se da saznam da sam u nekom projektu gde neko tipa ili još na akademiji ili tek završio na akademiju, ja se recimo vratila iz Londona kao završila ovu neku Royal Akademiju, kao sad mislim sad ću ja da dobijem neki gabarit, to će ljudi da cene, i da saznam sam manje plaćena nego to neko koja je na trećoj godini glume, samo zato što i nema recimo ni prethodnog iskustva. Ja sam već do tada bila recimo snimala, ne znam, Vojnu akademiju, Švindlere, ne znam šta sam sve snimila sam, kao imala ipak neki rad, kontinuitet, ipak sam nešto izgradila, igrala sam neke predstave i nešto, i da sam saznala da sam manje plaćena. To je jedan jako neprijatan osjećaj, izuzetno neprijatan, jer opet to je pitanje, opet se postavlja pitanje vrednosti žene. Šta je vrednost žene i da li samim tim što sam ja žena, ja sam manje vredna. To definitivno nije u redu i mislim da je to nešto što ja ću se boriti da, nadam se, sa svojim kolegama i koleginicama. Da, što ti kažeš, to je često tajno i nemamo ni uvid i ne znamo. Ne, ali, nemaš, da. Znaš, nemaš uvid i to je često tajno i okej, okay, ne moramo možda da... Možda je dovoljno samo da vidiš intenzitet zvezde, ono, muškog glumca i nekog žena. Dokle, glumac može do kog stepenika da se popne kao velika zvezda, a žena, makoliko da je stvarno sjajna glumica, opet ako to postavimo neki pijedestal, to su neke različite Apsolutno. Pozicije. I uvek se pita kako ona došla do te pozicije, nikad se ne pita, ne dovodi u pitanje kako je neko došao i napravio neki uspeh ako je muškarac. To je prva stvar. A druga stvar je, toliko je više prilika za muškarce. Mislim, u mom svetu, u svetu glume, ogroman je procenat muških uloga, velikih, glavnih, muških uloga, mnogo manji procenat ženskih. U slučaju da je glavna ženska uloga, obično je ona žena glavnog glumca, sestra, ljubavnica, sekretarica, drugarica, šta god, funkcija. Znači, retko kada je ona u službi sebe i svoje ličnosti, i retko kada su uopšte ti likovi i nekako produbljeni i dato im je uopšte promišljanja, kao što je dato promišljanja muškom liku. Kao da su muškarci mnogo komplikovanija, kompleksnija, složenija ljudska bića, a ženski likovi imaju jednu matricu. To je ova Mulvey imala female gaze, odnosno the male gaze. Se zove njena ta teorija feministička, koju sam ja baš u Londonu na faksu radila kao za master rad iz filmskog scenarija. To je da je cela kinematografija postavljena iz muškog ugla. I to je uvek ono, žena se pojavlja u kadru, imamo to odmeravanje, kada se snimaju scene seksa u filmu, uvek iz muške perspektive. Znači, gledalac je muškarac koji vodi ljubav sa ženom, uvek je ona postavljena u inferiornu poziciju, u smislu uvek nju posmatramo, njeno telo seksualizujemo, objektivizujemo, a mi smo muškarac koji ima odnose sa ženom. I često je to i, mislim, i danas se ništa prisutno, nešto... Prisutno, mislim, menja se, ali pretrenom, je i dalje neki dominantan narativ. Da, znaš, i obično kao to, obično gola glumica, njene grudi, gledamo stalno njeno golo telo. Ja bih stvarno volila da vidim malo više muških golih tela na ekranu, zato što uopšte ne smatram gdje je to vulgarno, nego samo prosto, eto, nismo navikli na to. Mislim, nekako zaista nemamo uopšte negovano to da posmatramo muškarca i muško telo, nego uvek to je to, taj fokus gde smo mi neko ko, kao gledalac, neko ko ženu vodi ljubav s njom ili je posmatra ili odmerava ili njena koža. I uopšte to, ta neka seksualizacija, objektivizacija i to da kao, mislim, meni je divno ovo što je Kate Winslet uradila, što nije dala da je photoshopiraju stomak i to sve, mislim, znaš, niko od nas, bre, ne sedi ono, kod kuće se ispravlja leđama, ispravljenim grudima i kao užasno je, ne znam, seksi i to. Po meni je to sve ono neki konstrukt da žena mora da bude seksi. Mislim, ja stvarno nekako se ne osjećam
kao ljudsko biće ako se pravim da sam seksi. Stalno, sve kao što ako razmišljamo o tome, nekako ja volim da sedam i da se izgrbim nekad, da ono pustim stomak, što se kaže, posle jela malo otkopčaš pantalone. Znaš, ja želim to da vidim na filmu, ja želim se to normalizuje kao normalno, zato što sam to ja, zato što si to ti, zato što su to... sve žene sa svim svojim... Ali baš te prediteljima da to skapiraju. Čak i u novim, to sam baš gledala, ona i Queen's Gambit serija. Kad se ona nešto raspada i mamona je, ali cijela isfenirana i pre seksi se raspada. I kao pa ne, i tako kao ono džuska. Kao ti kao džuskaš ti ono... Kako se kao tako znaš, uzmeš, seksi raspada ikada. Da, da, da. Pa jesam, znaš, to je, kažem, baš nekako ono... Ne znam, problem je. Problem je zato što mislim da, da ljudi imaju kao neki neprijatnost kao kada vide realnu ženu. Kao, znaš, kao ju, kao, ali to nije filmski ili to nije, ne znam, kao ne privlačno, tako, kao sex sells. Kao, ja ne znam šta znači, stvarno sex sells. Mislim, ono, u čemu bi, mislim, ne znam, meni kao ljudskom biću u mom životu nije mi, ne sex mi, ne sells, meni ono prodaje, ne znam kako kažem, mešam engleski i srpski izraz, ali meni prodaje autentičnost. Ja želim da gledam nešto što je autentično, što je živo, ja želim da gledam ženu koja ima svoj unutrašnji život, koja je i ono raspad sistema i onda se sredi samo za sebe i brine stalno o svoji kilaži i o, da ide u teretanu, da ne ide dovoljno u teretanu, onda bi najjače pojela ono kući sladoled, razumeš, kanticu razvalila se i kao očajavala u tome što je mislim kao, ja to nikad nisam gledala, ja to stvarno nikad nisam gledala, to smo gledali što u Fleabagu, imamo ono par nekih serija koje su kao u tom smislu realne i da kažem da čine pravdu ženi. Znaš, jer kao stalno moramo, ja znam to ono, uvijek kad gledam to kao glumica, ustaje u kadru, to kao istrči kao guzu i to ispravi, si se kad ti tako kući samo ustaneš? Kad to uradi? Znaš, ali to je opet, znaš, i na nama je, znam, bit će teško i neće, i naravno će reditelj ili sutra će ti neko reći nemoj, tako ružno je, ali to je život, znaš, kao mi, znaš, ipak treba, dužne smo svojim ženama, svojim sestrama da budemo to što i one jesu, da se one sutra kad gledaju nešto osete da su to one, a ne da su to neke savršene, upeglane, prelepe, ono, žene koje kao su neki, ne znam, ideal muškarcima i kao mi svi za time, pa nije to, znaš, stvarno nije to. I mislim da je sad pravo vreme da pomenemo film koji si snimila i koji svi čekamo, to je Pukotina u ledu, da, Maja Miloš. Mislim da je to rediteljke prave značajne neke pomake kad govorimo o svemu ovome i o perspektivama. Film je snimljen, je li tako? Čekamo da. Ga. Da. I ne može puno se pročačka o njemu, ja sam pokušala da saznam što više i čekamo ga, ne znam ni kad će izaći. Znam da ga ona spremala i dugo, nešto 90 godina da je pre snimanja pripremala građu i sve to. I ona nije ništa posle klipa, je li tako? Ovo je drugi film, Maja Miloš, da. Ali mi je bilo zanimljivo da se film donekle bavi ženskom seksualnošću. Da, jako interesantan film i to je bio jedan jako dug proces. Ja mislim da sam ja na casting išla samo 2 godine, bukvalno za različite Stvarno. Uloge. Wow. Da, ona napravi casting, ona to traje mjesec dana, onda je pauza, ne znam, 3 mjeseca dok ona gleda materijal. Čula se da ona baš posvećena. Jako je posvećena, da. Maja, da, baš je onako, mislim što je predivno, stvarno, koja je privilegija da radiš nekim kome je toliko stalo do filma, nemaš to, znaš, ono, ljudi obično to malo odušno, zdravo zagume, daj, uzmi, znaš, postoji taj neki kao previše cool stav, ona je u tom smislu definitivno nekako ti jasno koliko je stalo i onda je to stvarno divno. Casting je trajao dugo, probe su trajale, svašta smo radili, razne neke vežbice na planovima, pričale, osmišljavale, menjale u sound scenariju. Jako mi je to sve značilo, jako mi je bilo lepo što sam imala tu slobodu da upravo to ja učitam i ja tumačim šta je to što je ona meni dala. Iako je to njeno i ona je radila na tome 9 godina, onda kad ja dođem s nekim mojim predlogom i kao pričamo o tome, izrodi se nešto potpuno novo, nije kao ništa uklesano u kamenu i možemo da radimo sve što mi zamislimo i poželimo. Ja nikad ništa slično nisam igrala, niti bi ikad pomislila da bi me neko kastovao za
takvu ulogu dosta drugačije od, od svega što sam radila, ali jako sam zavolala i taj lik Nevene i naravno tu isto opet postoji neki deo mene. Divno mi je bilo da, da radim taj film, iako je bilo strašno naporno i stvarno teško u smislu da je većina stvari mizan kadar, tu se svašta nešto se desi, nekad kadar taj traje 15 minuta i to je kao treba pohvatiti celu tu geografiju i sve, ali Maja stvarno od početka do kraja je bila tu sa nama, bukvalno sa nama. Uz tebe glumi Jovana Stojiljković, bukvalno, tako? Da. Uz mene glumi Jovana, je sa moje klasi, inače su nas dve klasičke. I super nam je bilo i taman se ta neka naše kao drugarstvo iz klasi, to poznavanje, mislim da se jako lepo taj odnos kroz film i divan je taj odnos između nigde, između Nevene i Marije, baš onako pravo iskreno žensko prijateljstvo i neka i podrška kad treba i tako, i divno mi je bilo, super mi bilo da radim i sa Jovanom i sa celom glumačkom ekipom, baš sam uživala. Čula sam da je baš navodno feministički film. Bilo je. I da se bavi pozicijom žene. Pa da, da, da. Sad ja pokušavam iz tebe. Pa pokušaš da izvuči, ne sam ništa. Ne sam ništa da pričam, strpi se još, kao strpi se još samo par godina. Šta sam još čula, da je moderna verzija Pepe Ljuge? Jest, jest. To mogu ti kažem da jeste. Ma, mislim da je baš onako iz univerzuma Maja Miloš jedan film, autorski je film, mislim nije prosto, ne liči na ostale filmu, ima svoju, potpuno svoj neki autentičan pristup svemu tome i to je nešto što mene uopšte interesuje da gledam, ne interesuje ni da gledam nešto što je liči na ovo ili liči na ono ili kao ajmo po ovoj istoj matrici. Sve da štancujemo, ovo se ono nešto što je van tog štanca i jedva čekam da ga, da ga pogledam sa publikom, toliko ću reći o tome. El znamo kad, otprilike. Ne. Znači, viđam, kad smo radili intervju za sajt Buro, ja mislim da sam te tad, još sam te i tad pitala i bila sam pozvana, izaći ću umeđu vremenu, sigurno. Mislim da ona to još nešto da. Sređuje. Da. Mislim, što je opet strava, kao, mislim, znam da dugo, ja dugo čekam, ali kao drago mi je da će da čeka da završi sve do krajnjeg detalja, da neće da pusti to eto tako, nego da je stalo da to bude najbolje moguće, tako da neka. Da, za kraj razgovora eto, htjela sam jedan fun fact koji si ti bila u fazonu da možda ne moramo da pominjamo, ali meni je bilo jako simpatično što si ti svirala kontrabas i išla u muzičku školu. Ali volila bih da pričamo o muzici. Mislim, aha, svakako je to bitan deo i tvog stvaranja i tvog identiteta. Šta se dešava sad na tom polju i otkud kontrabas? Jako, svirala sam, ajde kao razjasnimo ovu priču jednog za ovog. Svirala sam klavir od prvog do šestog razreda i jako sam želela da sviram harfu. Međutim, nije bilo slobodnih mesta na harfi i onda su mi ponudili kontrabas kao jedan drugi veliki žičan instrument. Kao ti je isto! I onda sam ja, da, prilike, i onda sam ja kao, wow, pristala sam, završila sam nižu, to je mislim za dve godine, da, četiri za dve, sam upisala sam čak i srednju muzičku, iz kontrabasa nisam bila najbolji instrumentalista, moram da priznam, nisam vežbala. Kontrabasiskinja. Kontrabasiskinja, da. Iako mi je uvijek bila divna ta slika kao žena sa velikim instrumentom, ja sam bila strašno visoka, mislim kao što i sada jesam, ali i tada. Sam bila visoka i nekako sam se, želila sam da imam tako neki veliki instrument da bi se ja osjećala skladno, a ne kao džin, kao što sam se obično osjećala. I onda, eto, iz toga se rodila ta ljubav koja nije dugo trajala. Nažalost, stvarno nisam vežbala i nisam bila, ne mogu da kažem da sam bila dobra kontrabasiskinja, ali sam u toj srednjoj školi imala super bend i tu je krenulo pevanje i uopšte te neke harmonije, smo stalno, to su bili neki troglasi, četvoroglasi, neki jazz pesmu, neke pop pesmu u jazz fazonu. Tako da sam tu negde shvatila da jako volim da pevam i mislim uvek sam volila, komponovala sam ja i pesma kad sam bila dete, sad sam skoro gledala te snimke kad sam dete, ja stalno, da, nešto grom, udario grom, ne znam, nešto potpuno glupo, kao ja kao lupam ono gitaru i kao grom, kao to mi je šta god me, ne znam, plašilo, ne znam šta.
I to ono, 500 puta sam vraćala, tu isto imam na jednom snimku, bukvalno 70 puta za redom vraćam Mr. Sandman, onaj kordec. Mr. Sandman, bring me a dream. 50 puta, bukvalno to ide ono, i ga morali se uzmano poludeću od ovoga, ali ja onda idem pam, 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 pam. I to mi je nešto bilo. Tako da sam stvarno nenormalno volila muziku kao mala, sigurno to što tata ima Kugvarse kao i taj band. I to mi je bilo sigurno, kao male mogu zamisliti koliko mi bi to bilo fenomenal, kao tata mu svira kao rock and roll, kao s nekim ortacima na sceni, kao divno. Tako da sam, i onda sam nakon, završila sam gimnaziju, kontrabas, upisala sam glumu, spremala sam se inače za kompoziciju, imala sam divnu i profesorku harmonije koja je vidjela potencijal u meni, međutim odustala sam od kompozicije, upisala glumu i na glumi sam upisala solo pevanje, onda sam završila nižu solo pevanja dok sam studirala i užasno mi je grizla savest što nikad ništa nisam radila s muzikom i jako sam bila besna na sebe, zato što sam znala da ako ništa baš ne uradim, kogod da bilo glupo, loše, šta god, da će mi onako, da će mi to nekako ostati kao nešto gde sam izdala sebe. I nedovršeno, da. Da. I to je zapravo to nekako, ta izdaja sebe mi nije lako pala i onda kad je bila korona, ja sam krenula da komponujem i tu sam prvo iskomponovala Vatru. Javila sam se tomu drugaru Novaku Aškoviću, s kojim sam kasnije i muziku doradila, sa Veljkom, njegovim drugarom, sam sredila tekst i onda smo nas troje tako iskomponovali četiri numere. Zajedno ja to prvo smislim na klaviru, nešto napišem i onda dođem kod njih i mi to razradimo. I eto, imam sad već pesmu koja mi stoji godinu i po dana, ali čekam da taj spot završim, oko toga velika organizacija, radim i produkciju i ideju i ja smišljam sve to sa rediteljom ili rediteljkom i koga ću zovem, koji će koncept da bude i sve to, tako da dosta sporo to ide, ali mi je to, ne znam, možda najintimnija stvar, definitivno. Jer to je stvarno nešto moje i nešto što ja kao kroz to imam ili da kažem, ili nešto što je vezano za moj unutrašnji život. I eto, svaka pesma je sad, ima neki svoj čak i žanr, onako drugačije. Da, meni je prelepo što je to neki, jeste neki tradicionalni pop koji se negde zagubio vremenom. Ja i volim, meni se to mnogo sviđa, zato što baš volim čist pop, ali nekako čini mi se da... Pop je mnogo dobra stvar, zato što je pop nekako u krilima svega toga kao babli i ne znam šta, kao slatko, i to sve može s ovom donosi vrlo ozbiljne poruke i naravno svi smo uslušali pop kad smo bili mali. Tako da baš volim, mislim, volila bih da imam više vremena za to, međutim sad sam sebi još više nabacila obaveza i stvari koje, to ne znam kako sve da stignem, ali imala sam neku želju da nešto još dodatno radim i eto, ostvarila sam sebi i taj san, a sad sam kao pretrpana svim, ali eto, nadam se najbolje. Ali popići ćeš na planinu na neki vikend, pa će biti okej. Snimaš i neku seriju, pomenula si novu, je li tako? I na tome radiš. Nešto si spomenula. Da. Šta snimam? Ali nisi rekla ništa ime. Ne snimam ništa. Ne snimam ništa novo. Završavam Radio Milevu. A, to, ali da. Sam upisala faks još jedan. Mislim, ne faks još jedan. Čekaj. Rewind. Nisam pisala faks, pisala sam doktor. Dobro. Kako to da... Pisala sam doktor. Samo to ne to da kažem. Što? Hajde, molim tebi, prvo to ne znam, pogotovo što se plašim da nikad neće to završiti. Možda ne treba uopšte, možda treba da pravim kao se nikad nije ni desilo. Ne snimam... Rewind. Ne snimam sad ništa novo, imam nešto u planu. A onda ću da uzmem neko vreme, treba i da ispoložim neke... ispite. Ispoložim neke ispite. Koji mi onako stalno su mi onako u pozadini glave, ali lepo je to sve. Lepo je i privilegija je, uopšte obrazovanje je stvarno apsolutno privilegija i meni nešto u životu što je onako
najviše pomaka donelo apsolutno jeste obrazovanje, baš zato što sam se jako mučila. Baš zato što je bilo nenormalno teško. Čak mi te prve 4 godine na FDU su mi, ajde, su ono, jesu teške i zahtevani faks, ali što se tiče ono samog rada na sebi, radiš ti to na sebi ili si u grupi, stalno se neko bavi s tom. Posle master i sam na FDU gde sam to kao radila svoju predstavu koju sam ja pisala, režirala, sve samo smislila, to mi, bio to mi bila agonija. I na kraju mi je ispala jedna od najboljih lekcija, odlazak u London. O kom jedno nismo pričale, ne mogu da verujem da to nismo pokrile. Hoćemo brzo da pretrčimo. Ajde brzo da pretrčimo odlazak u London. Kako ti je bilo u Londonu? Londonu mi je bilo... Koliko si bila ti tamo? Godinu dana. Da. Tako, da. Pa izuzetno važno iskustvo za mene je bio odlazak u London, prvenstveno zato što sam stekla jedno određeno samopouzdanje u smislu da sam prvi put imala nulu i da sam prvi put nisam bila ničija ni ćerka, niti me neko znao od ranije, nego sam prosto otišla na taj prijemni onako sama, bez igde ikoga i nekako se tamo uspostavila, izdvojila se iz neke moje najveće komfort zona, to je moja porodica. I ovaj, to mi je bilo onako nešto nezamislivo, ću ikad moći da se odvojim jer sam strašno vezana i za roditelje i za baku i deku, ovaj, i prijatelje, mislim uopšte volim tu rutinu, svoj stan znam tu, sve mi je nekako tako, ne volim kao promene nikakve. I onda je ovo bilo neko potpuno promjena, odjednom prvo živjela sam sama, već 5 godina pre toga, drugo radila sam, već sam snimala serije i projekte, onda kao idem ponovno budem studentkinja i kao da živim sa troje cimera ono, u jednoj sobi koji je paprano plaćan da jedem gotovu hranu iz marketa. Naravno, gojela sam se 12 kilograma tada u Londonu i svi su mi to rekli, naravno, kad sam se vratila. Kao da ja to ne znam. Ne, to mi neče. Znači, kad ljudi onako gore, kad su gojela, stvarno, kao, e, ja sad recimo imam foru kada se ugojim, onda ja prva, čim sret neka kaže, e, ugojila sam se, da bi nekom predupredila tu situaciju da nekome suoči sa strašnom istinom. Jer kao sigurno se niko nije ugojio zašto je hteo da se ugoji, da se razumemo, drugo sigurno je neko to primetio, kao ne možeš da zakopčaš ništa i kao osjećaš se kao da ćeš eksplodirati. Ali ugojila sam se između ostalog zašto je bilo jako teško i to sam imala baš tu jednu ozbiljnu depresivnu fazu koju sam tako imala kroz godinama, ni to nismo pričale, eto, drugom prilikom ćemo o mentalnom zdravlju, ali sam imala baš tu, znaš, ostala sam neko sama, ogoljena, bez te nekog sistema podrške u potpuno novim okolnostima na jeziku koji nije moj maternik. Mm-hmm. Kogoda sam ja dobro znala engleski, daj uči ono stručne izraze i priče 24 sata na engleskom, mozak ti ono zablokira, više ne znaš gde je levo, gde je desno. Radim potpuno neke druge vežbe s drugim profesorima, sve to bilo onako dosta i intenzivan je faks, 12 sati ono si tamo na faksu po ceo dan. London, ono, novembar, decembar, januar je kiša, svaki dan vetar, užasno je mračno i sumurno, kad sije sunce, najlepši grad na svetu i sve prelepo i ptičice ti pevaju i ono, sve divno, tako da izuzetno teško iskustvo, ali najbolje moguće iskustvo za mene i s onom sam, baš sam onako doživala jedan preobražaj u Londonu, gde sam nekako zapravo shvatila da sam mnogo jača nego što sam ikad mislila da jesam. Zato što sam uvek sebe doživljavala kao neko ko je strašno krh, jer sam to kao bila hipersenzibilno dete, uvek sam bila to jako emotivna, empatična, sve što se dešava mene neko boli, kao ja nikad neću moći da se izborim sa nekim bolom stvarnog života. I onda sam nekako, kad sam prošla to i kad sam uspjela da se izborim, iako sam se ugojila i bile tam ovako jako debela i srećna, stvarno sam u tom trenutku kad sam jela bila baš srećna, ali naravno ugojila sam se zato što sam bila jako tužna i nedostajala i sve, pokušala sam da popunim tu prazninu kroz jedino što me u tom trenutku činilo srećnom. Baš mi onako donelo mnogo benefita, to donelo mi divnih prijatelja s kojima sam i dan danas vrlo bliska, donelo mi je bukvalno samo spoznaju o samoj sebi, gde ono kao izmišljaš se skroz iz svoje komfort zone, stalno nilaziš na prepreke, nekako ih kao prevazilažeš. Drugo, ja sam tamo ostala zarobljena za vreme korone i bila sam ono, da, u najgorem mogućem periodu kada su svi ljudi umirali svuda i jako sam se bojala za baku i deku i za roditelje i to mi je bilo onako baš ozbiljan, da kažem, okidač za anksioznost i uopšte za taj osjećaj nemoći neki i zapravo taj osjećaj da nemaš kontrolu.
mislim, ne bi imala kontrolu ni da sam bila ovde, ali drugačije bi se osjećala, vidjela bih, dodirnula bih, imala bi neki drugi osjećaj. Tako da izuzetno teško, najbolje moguće iskustvo u životu mom, i opet mi probudilo, zapravo pošto mi to bio drugi master koji sam završila, mi stvarno probudilo tu želju za obrazovanje, i samim tim sam i nastavila sada dalje sa tim obrazovanjem, baš u trenutku kada sam osetila. Opet ja svaki put to sebi uradim kada osetim da nešto ide, da mi se onako otvori put i da vidim kao utabanu stazu svog puta, i ja odmah napravim promenu. Jako volim te neke situacije, što mi je užasno teško i užasno se bojim, i jako sam u tome ekspresivna, nisam kao neko ko to stoički podnosi, stvarno nekako vrlo glasno sama s ovom i sa svojim ukućenima to nekako kao izražavam koliko sam uplašena, ali nekako uvijek izguram ja to. Nekako i uvijek sam u fazonu kao, ma daj, znaš, evo sad iza ove studije sam u fazonu i da ne završim, da se desi da ne završim, teško je to. Mislim, i 3 godine ima i treba polagati sve te ispite. Ja kao i u braku sam, kao treba da održavam i taj odnos, kao, jer to isto traži ozbiljno ulaganje, kao svaki ljubavni odnos, ali pogotovo ako ti do nečega toliko stalo, stvarno daješ sve od sebe, i radim svoj posao i želim da se bavim i muzikom i želim da putujem. Pretrala si malo. Ne, ali apsolutno jesam i slažem se, ali opet s druge strane, znaš, nekako me radi me to, moram da priznam, da me nekako ima nešto, ne bi sebe mučila tako da mi to ne donosi određenu satisfakciju. Znaš, ti ipak sad dođeš na predavanje, kao imam, pričam o filozofiji sat i po vremena i kao o savremenoj umetnosti i o novim umetničkim filmskim praksama, mislim, kad bi taj razgovor vodila ovako. Znaš, da. Ipak mi to, imam ja satisfakciju s toga, osjećam se lepo, pričam o nečemu što me zanima, opet mi se probudi taj neki osjećaj prema umetnosti koji mi se tako nekad gubi, ajde da kažem, da mislim da je sve besmisleno i da ništa nema smisla i da smo mi svi ludaci što se bavimo ovim, kao tumačenje, umetnost, filmovi, kao dešavaju se ratovi, ljudi umiru, i kao užasne situacije svakog dana od kojih ti se ledi krv u žilama, i kao sad ti treba da kao stvaraš i da budeš kreativan i da misliš da ćeš time ostaviti ovaj svet boljim. Nije baš, mislim, moraš stalno da sebe ubeđuješ u tu neku istinu i da biraš to svetlo i da veruješ u tu promenu i da veruješ u to sve nešto. E, to je ovo što mi ove studije nekako mi ponovo bude, taj neki osjećaj da umetnost stvarno ima ogroman značaj i za čovekovu dušu i za nekako uopšte buđenje te empatije i buđenje nekog to kolektivnog osjećaja, kolektivne i individualne svesti. I mislim da je divno što na ovakav način pričaš i o obrazovanju. Mislim da dosta ljudi negde odustaje i misli da je obrazovanje neki ciklus koji se to završava sa, ne znam, 22. 23. godinom, a zapravo je to krug koji se ne zatvara, i stvarno mislim da treba da dajemo sebi priliku da učimo nove stvari i da čak i u tom smislu obrazovnom da upisujemo i mastere i doktorske i druge fakultete, kurseve, edukacije, šta god, baš je važno da se otvaramo za te stvari. Mnogo je važno. Mislim, na fakultetu je super to što postoji taj sistem mentorstva, kao da ti imaš profesor, mnogo je lakše učiti iz mentora. Neko je pročitao neku svu raznu literaturu i izdvoje tebi i daje ti to ovako na tacni. Mislim, ja baš onako verujem da je obrazovanje najmoćnije oružje koje možemo da pobedimo svo zlo, zato što nekako obrazovan čovjek i neko ko je i čitao i razmišljao i promatrao i uviđao stvari, nekako stvarno mislim da teško će se odlučiti za neke pogrešne stvari, i nekako to je prva stvar. Druga stvar, ti znaš nešto o nečemu, ti si u prednosti ako imaš obrazovanje i znanje, ne mora da to bude, nemaj svi privilegiju ni da upišu fakultet, nemaj svi privilegiju ni da upišu kamoli master, doktorske ili bilo šta slično. Vrlo sam svesna da sam vrlo privilegovana u tom smislu što sam imala priliku da završim sve to, da upišem to, da sama sebi obezbedim, jer sam radila i mogla sam da zaradim da bi to sebi platila i tako dalje. Za London su mi i roditelji pomogli, ali je većina bila mojih zarađenih prethodnih 7 godina koje sam skupljala za to, nešto veliko sam imala za to i tako dalje. Svesna sam da je to privilegija, ali i da samo čitaš, da uzmeš neke
stvarno divne knjige ima da se čitaju, da upišeš neki kurs, da edukaciju, da radiš na sebi, da se okružiš sa nekim pametnim, obrazovanim ljudima, da vodite neke razgovore, da imate čitalački klub, pa to je predivno. Mislim, meni je užasno žao što to nekako nije sad, da kažem, brand aktuelno. Neki, da. Ali ono kao pročitaš neku knjigu zajedno sa svojim drugaricama ili prijateljima i onda svi komentarišete, iznosite svoje mišljenje i radite analizu toga. Pa to je već obrazovanje. Mm. Mislim, to je već ti čuješ tuđe stavove, vidiš neke nove uvide, nešto se tu dešava. Tako da mislim, znaš, ne postoji ono što rekla, mislim stvarno da ne postoji tačka gde ti stigneš i gde si završio. Mm. Nikad to nije tako. I uvek je to ono, dođeš do te tačke, osvojiš malo taj prostor, onda se u tome učamiš i onda moraš da ideš dalje i dalje i da se ponovo pronalaziš i sebe i izmišljaš novog sebe i ono, tragaš za nečim novim, nekom novom sferom. Meni je žao što moramo da završimo ovaj razgovor, ali isto kao i ceo ovaj proces, mislim da ovo može traje poprilično još i još. Počela smo ga još pre snimanja. Da. I sad ćemo i da nastavimo još malo. Hvala ti što si bila i hvala ti što si ovako lepo govorila na puno tema. Ja sam napravila neki koncept, ali smo mi otišle skroz, ali mi je prijelo. Nadam se da i tebi bilo lepo. Tako je, imam poklon samo za tebe, jednu vodnu flašicu. Hvala ti. Nosiš sa sobom. Ja volim poklone. Pratimo šta radiš i nadamo se da će uskoro i film da izađe. Da. Prizivamo ga. Dozivamo ga. Odmori se. Hvala ti. Nađi uvek vreme za tako nešto. To svim ženama, ono kad me uvek pitaju šta želi ženama, ja kažem malo više odmora, tako da i to želim i tebi i vidimo se nekom drugom priliku. Hvala ti. Vidimo se. Hvala ti puno na pozivu.